Welcome, Mr. Predrag. Thank you. Dobro nam došli. Naš gost danas, gospodin Predrag Vučinić, ex-australijski novinar, zapravo srpski novinar u Australiji, pisac, analitičar i još mnogo toga, i samo ćemo delić da otkrijemo kroz ovu našu priču, da bi onda otvorili seriju druga, treća, peta, dvanesta. U svakom slučaju, jedna vrlo zanimljiva i interesantna ličnost i nadam se da će vam i priča biti barem upola zanimljiva koliko je bilo meni dok sam spremali za ovaj razgovor. Gospodine Predrže, dobro nam došli. Bolje vas našao, hvala što mi je pružena prilika da kažem nešto bar o toj emigraciji u Australiji, jer smo malo zapostavljeni ovako u medijima, postojimo, pa mi drago bar nešto o tome da kažem. Da, vi ste bili jedan od članova te naše emigracije. Ali ide ono klasično pitanje kako ste otišli tamo i tako, ali to ćemo da preskučimo, to ćemo neki drugi put da pričamo. Ali ono što je meni zanimljivo, vi ste dali sjajan komentar, pošto ste tamo družili sa ambasadorima i sa našim diplomatskim korom, i stranim diplomatskim korom, i sa ljudima iz australijske vlade, normalno kao novinar i kao autor, bili ste u kontaktu sa njima. Dali ste odličan komentar da recimo gospodin Miroslav Lazanski nije pravi lik da bude ambasador u Moskvi. Zašto? Pa dobro, ne samo Lazanski. Evo, danas je počeo svoj mandat u Americi i ambasador Marko Đurić, koji će tamo biti ambasador. Evo, to su nam dva najnovije ambasadora. I onda, ako imamo u tako dve najveće zemlje takve dve osobe kao ambasadora, ne kažem da je greška, ali, a jeste greška, ali ja i ti kad smo razgovarali, pomenuli smo koje smo nekada ambasadore imali u vreme Kraljevine Jugoslavije, Dučića, Crnjanskog, Andrića, jeste, to su bili ljudi i visoki intelektualci Nušića, koji su znali u teškim vremenima da odrade svoj posao. Sad ja sam primetio, živeći u Australiji, da je odavno prešlo se ili se zaboravilo na tu diplomatiju koja je bila u vreme Brežnjeva, a to je da ambasador sad ili konzul treba da ode u neku zemlju da bi tamo neku ideologiju širio ili ubeđivo da smo mi na pravom putu. Sada moderna diplomatija se uglavnom i počinje i završava s parama i sa trgovinom. I, na primer, Ministarstvo inostranih poslova u Australiji se zvanično zove Ministarstvo za inostrane poslove i trgovinu. Tako da je to spojeno. I to je manje više spojeno kod svih država, osim kod Srbije, gde smo mi i dalje na nivou, znači, Brežnjeva i tih vremena, i mi šaljemo ambasadore koji sad tamo treba, pokušavaju da, teo sam da kažem nešto vulgarnije, ali da kažem lepo, da isprave krivu Drinu i da sada nekom objasne tamo u Americi da Kosovo treba da ostane nezavisno, ili nekom u Rusiji da objasni nešto drugo. U stvari, ti ljudi bi trebali isključivo i najviše da se bave trgovinom. Jer, evo, na primjer, baš za Lazanskog, Rusija je tako veliko tržište, naročito za našu malu zemlju, da bi mi mogli sve što imamo tamo da izvezemo, apsolutno sve što proizvedemo, od tamo mesta ima, koliko je to veliko tržište, čak smo mi mali da to tržište nekako nahranimo. I zato smo tamo trebali da pošaljemo, po meni, čoveka sklonom biznisu, koji zna kako da nađe firme, koji bi znao kako naše proizvode tamo da plasira ili tamošnje investicije ovde da ubaci. Ja takve ljude ne znam, ali znam da ih ima, naravno. Evo, imamo i te milionere kao što je Cepter ili ne znam, ajde, koji se svi pojavljuju. Ne bi ni oni zaradili te pare da nemaju nekog tog dara, bez obzira na sve. I zato je po meni to potpuno jedan promašaj da Lazanskog čoveka, koji ima iskustva samo u pisanju i to što je bio član žirija za mis, ne znam koji, da on ode tamo, promašaj totalno. Ne, jedan, on je bio istaknuti član više izbora. I evo, on se pohvalio, na primjer, da je ofarbao zgradu u crveno-belu boju zato što je navijač Crvene zvezde. Stvarno je strašne budalaštine. Tu je trebao da ode taj biznismen, jer vidi,
prosta računica. Ja sam malo, eto, da priznam, na zapadu za tih 28 godina postoji više proračunat nego što bi trebalo, ali evo ti prosta računica, ako taj ambasador, na primjer, za 5% poveća trgovinsku razmenu između Rusije i Srbije, samo za toliko on je napravio posao da možemo da mu stavimo spomenik ili da ga stavimo u aleju zaslužnih pored Šabana Šaulića. Znači, i zaslužio je. Tako, zato mislim da ne samo Lazanski, nego smatram da nam je celokupna sada, ako, čast ako ima nekih izuzetaka, ali celokupna diplomatija nam je na naopakim nogama. Svi, ogroman broj ambasadora koji su tamo poslati su u stvari kadrovi političkih stranaka koji su se tamo uhlebili kao za zasluge što su lepili plakate ili ne znam šta. Tako da ima, znaš li sam, tragičnih primjera još od vremena Vuka Draškovića koji je Daninu lekarku poslao za ambasadora u Južnu Afriku, na primjer, to je poznat slučaj, ali ima i gorih. Tako da, slažem se za Lazanskog, ali nije jedini. Taj naš diplomatski koron zapravo kad ode tamo, on gleda da se oženi. Što je vrlo interesantno, ili udeju. Ne, uglavnom, pazi, pošto, malo da te ispravim, pošto su malo stariji, oni gledaju da udaju svoje ćerke i sino. E sad, ne bi, to je ipak privatna stvar, ne bi davo primere, ali, na primjer, ambasador koji je bio tamo u Australiji, njemu ćerka sada udata živi u Australiji. Jedan od kojih je bio. Znači, taj primer lično zna. I uglavnom dobar broj njih čak i nalaze neke poslove da bi kad im dođe smena ostali u toj zemlji. I tako sami sebe predstavljamo kao najgore bednike. Možda zamisliš kako ja sam to sreo jednog australijskog službenika koji mi on priča kako je naš ambasador molio da ostane na nekom mestu i onda on čovjek to onako, onda nas shvata, kako da nas shvati Srbiju, nego kao neku zemlju najbedniju od najbednijih, ako ambasador koji je završio svoj tamo deo kad radi, traži da ostane. To stvarno se predstavljamo kao najgori šljam, ali nisu svi takvi. Ajde, da, znam da ima ljudi koji su pošteno odradili te ambasadorske svoje dužnosti i nešto uradili, ali nažalost, ogromna većina su oni koji su samo otišli da im prođe vreme, 5000 dolara američkih je mesečna tamo plata, uz sve plaćene troškove, na primjer, to su lepe pare, pazi. I imaju i stan, i hranu, i automobile, i oni naravno samo gledaju, imaju samo jedan cilj tamo, samo jedan cilj da ostanu što duže. E, ti isti su, na primjer, jedan od razloga što mi, srpska nacionalna emigracija, nije iskoristila sve ajde potencijale koje imala, mogli smo mnogo bolje i više da uradimo, ali oni su u stvari radili kontra što bi trebali što se tiče same emigracije. I taj komunizam se previše dugo zadržao u diplomatiji. Prvo su bili Brozovi, ovi kadrovi, pa onda Miloševićevi koji su praktično isti, pa onda se to inercijom produžilo i na kraju mi imamo i dalje tamo kadrove koji su za Broza i tu ekipu i posle koliko, 50 godina. Tu smo stvarno ostali, Srbija i nažalost zadnji, imam utisak da smo ostali zadnji bastion tog komunizma u svetu, sudeći po našim diplomatskim predstavništvima, većini njih, ne svi. E sad samo kratko pitanje, to je kad ste spomenuli trude se da ostanu, da li je moguće zapravo ostati ukoliko se ne pruži neka kontra usluga jednostavno tome kod koga treba da ostaneš, pa onda dolazimo do toga da te diplomate nekada rade i na štetu svoje zemlje samo da bi ostvarili ličnu korist. Ima li toga? Pa, znaš šta, ja mogu da kažem da je moje mišljenje da imam, ali ne bi mogao sada da to potkrepim sa konkretnim dokazima, ali ne verujem da su čak nešto ekstremno ti diplomati ni zanimljivi tamo ovim državama u koje dođu. Ipak moramo da se pomirimo sa tim da smo mi kao zemlja na dnu interesovanja ovih država velikih. Nije da nismo, ali stvarno smo negde pri dnu, a što ne znači da se ne interesuje. Ali nije to sad, ne znam kolika navala da bi se neko od njih tamo privoleo, ali to verujem da postoje službe koje i to radi.
E sad, jedno pitanje kada je Australija u pitanju koje je prosto nezaobilazno i podobavezno, to je pitanje UDBA. Delovanje UDBA na terenu i sami ste spomenuli negde ta deca komunizma koje su u diplomati onda i sada, pa upravo i ovi smešni likovi, pogotovo naš ambasador u Americi, gde je prosto nevjerojatno su postali jednu. Mi smo stvarno imali neke smešne klovnove za razne ambasadore, ali ovo je baš ono... Pa evo, ja stvarno ne razumem... Nivo koji pomera te granice. Jedna od stvari koje ovde ne razumem i je čudno to kadriranje. Ne samo za ambasadore, nego i za ministre, šefove nekih preduzeća ili, ne znam, predsednike klubova ili bilo čega. Stvarno je čudno kadriranje. Ako je taj, ja razumem da je Marko zaslužio svojim vrednim radom na odbrani srpstva i Srba na Kosovo i Metohiji, da njega nije bilo, već bi verovatno Kosovo postalo i nezavisno, ali zahvaljujući njegovoj hrabroj borbi, jel tako, to je sad sve u redu tamo. A nije bilo njegova borba. Pa dobro, sad sve jedno, ali ako je on... Aca Srbinje se bori. Jeste, pazi, ali ako je on zaslužio, ja razumem, ajde, zaslužio je to, mogao je gazda da ga pošalje da bude ambasador, na primjer, u Alžiru, ja ne znam, u Libiji, ne, ajde, Maroko ili možda Tajlandije bih da se malo i provede. I onda ne bi tu mnogo ni smetao, razumeš, a ne da ga sada dajemo nagradu da ide u Vašington, pa to je stvarno suludo. Znači, treba kopirati tu politiku Kraljevine Jugoslavije, najsposobnijeg čoveka na najznačajnije mesto, kao što je Andrić išao u Berlin u vreme Hitlera. Znači, nije on slao u Berlin nekog sad tamo koji se vikao živeo kralj, nego je postao neko koji zna posao i koji može to da odradi. Žalosno, šta da kažem, samo žalosno. Pa dobro, nego da se mi vratimo na UDBA, da. Pa prvo, UDBA je, ti si pomenuo to u Australiji, ali UDBA je bila mnogo aktivnija i u Americi, naročito i u Evropi, a manje u Australiji zato što smo bili malo podaleko, kako bih rekao. Ali UDBA je negde bila veoma aktivna sve do raspada Jugoslavije, a onda se raspala zato što para više nije bilo. Koliko para, toliko i muzike. I dok je bio Broz, taj fond za UDBA, kako bi rekao, budžet, je bio neograničen. Tako samo u Australiji je, na primjer, tad bilo 5 konzulata i ambasada, sada je poluprazna ambasada i jedan poluprazni konzulat. Znači, bili su daleko, daleko ozbiljni. U Australiji su oni imali gotovo neograničen broj saradnika, kojih je više bilo da se jave nego ovih što su mogli da ih prime kao saradnici i koji su špionirali svoje kumove i prijatelje, tako da je to radilo perfektno. I što reče jedan od ovih bivših udbaša u intervju, čuvena njegova misao, mi smo znali kako je emigracija diše. Tako da je ta UDBA imala ljude u svim organizacijama, naročito pa je bio i u nacionalnim i u četničkim i tako dalje. A ko je ipak bio previše neposlušan, on je likvidiran. Tako u Australiji, koliko ja znam, bile su neke dve likvidacije, da ja znam, Srba i dve Hrvata. Ali bilo je toga mnogo više u Evropi i u Americi. Naravno da je u Australiji bilo dosta tih krvavih likvidacija, da je narod dosta propatio. Pa jeste propadio narod, ne mogu da kažem... Neka klanja tamo po Australiji, ali to... Bila su da je neka dva poznata ubistva, a ove ostale manje više, ali u Australiji je vladala jedna strahovlada tih konzulata, zato što emigrant iz Srbije nije mogao da ode u Srbiju ako mu ne dozvoli konzulat. To sad nije, zato što ne postoje vize. Tad su postojele vize i ako, na primjer, nekom emigrantu umre otac, a previše je hvalio Dražu Mihajlovića, onda mu se zabrani, ja sam znao bar par njih, kojima je bio zabranjeno da dođe da oca sahrani ovde zato što nije na liniji, što bi se reklo. I onda oni su imali tu jako dobru stvar za ucenjivanje naroda, znači ako ne slušaš, ne možeš da ideš kući. A pazi, znaš ti koliko je naš narod i nostalgičan i koliko je želja da se ode, i onda je tu dobar deo popustio, kako bi rekao, i postao saradnik UDBA. I opet da kažem zanimljivu vest, informaciju iz Australije, da su tamo redovi bili ispred konzulata da se potpiše, da se ljudi potpišu u knjigu žalosti kad je umro
Josip Broz, redovi su bili. Onda najposećenije, što, kako se to zove tamo, zabave, su bile jugoslovenske, a ne četničke. Na jugoslovenske dolazilo po 400-500 ljudi, a na četničke stotinak. I, a kad su dolazili ovi u svoje vreme, estradni umetnici, oni su samo dolazili kao u paketu jugoslovenskom, znači Miroslav Ivić i Safet Isović i ne znam ko iz Hrvatske, to je išlo u paketu i poznato je bilo da je, na primjer, u to vreme bio Miroslav Ilić najpopularniji, pa je on imao tu čast i da otvori koncert i on je otvarao koncert, na primjer, s pesmom Lepo ti je Zagorje zelene. Miroslav Ilić krene s tom pesmom, eto, to su ta vunena vremena. E, posle su se ti isti malo, kad je već pala Jugoslavija, onda si imao isti sistem kao i ovde, kao što je Koštunicina DSS postala najveća stranka tri dana pošto su pobedili na izborima, to masovno preletači su i tamo naravno bili popularni i onda su svi oni iz jugoslovenskih udruženja Bratstva jedinstva, pošto je propalo, prešli u srpske crkve, pa su i njih osvojili. Tako... Da li je moguće da je čuveni Slavoj iz Mrčevaca kojima država sada daje mesečno ili koliko kao pomoć, 90.000, pevao Lepe ti je Zagorje zeleno pored tako lepih šumadijskih pesama? Pa ja verujem da to danas nikome ne smete. Pazi, on je pevao i šumadijske pesme, ali je prvo trebao da otpeva ovu himnu, razumeš, koja je bila njihova. Zanimljivo je da taj Miroslav Ilić, ajde kad smo kod njega, nije ni bitan, on i kad je kasnije dolazio nije pevao četničke pesme, niti nacionalne, nije smao da otpeva ni Mačerela kralja Petra Garda, ali bilo je, na primjer, koliko ja znam, iz Amerike jedini naši pevači koji su se ovde pojavljivali, da kažem, na televiziji, a koji su pevali četničke pesme, bili su braća Bajić. Neko je pričao za Eru Ojdanića, možda je Era bio među prvima od ostalih, ali onaj prvi ispred svih od poznatih pevača su bili braća Bajić. A posle, ja sam se čak prijatno iznenadio, a to je, pazi, bilo 92. kad sam ja došao i pošto sam bio novinar, išao sam i na te koncerte, ako ćemo tačno, nije što sam ljubitelj muzike, i išao sam na koncert Lepe Lukić u Srpskom centru i na moje prijatno iznenađenje Lepa je otvorila koncert s pesmom Istrolini Dunja u fioci. Ja sam bio ovako iznenađen, četnička pesma za one koji ne znaju, dragi mi je ko draže u vojsci, za ono malo slušalaca koji ne znaju, znači ipak se to promenilo srećom, ali bila su teška vremena u kome je isto bilo koji je ovde. Znaš, manje više. Dobro, ja sam mislio da je ta Istrolini Dunja u fioci više ljubavna pesma iz tog vremena nego četnička. Pa dobro, ali opet se nije pevala nikad, bez obzira koliko je ljubavna. Nije bilo dozvoljeno da se pojavi u emigraciji zvanično, kako bi. Bila je varijanta i koja je pevala Dragi mi je kod Tita u vojsci. E, pa dobro, ovde je bio kod Draža. Uvijek je bilo tih prepeva. Kao što danas imamo da, recimo, naše komšije obično vole, pošto nemaju toliko, nisu inventivni da izmisle sami, onda vole da prepevaju naše pesme i onda se hvale da je to, ne znam, izborno. Evo da ti kažem ovo, ja sam otišao tamo 92. i te iste godine imao sam prijatelja koji me sada pozove u goste kod njegovog prijatelja koji je Srbin iz Crne Gore. I on je poznat tamo, ajde, kao idemo kod Šćepa, ajmo, ja dođem kod Šćepa kući i on, sedimo u sobi gde je velika, velika slika Josipa Broza u zlatnom ramu, pazi, u zlatnom ramu 92. Ja to nisam... Kod Šćepa. Ja to nisam, pazi, ja to iskreno ti kažem, nikad nisam video u Srbiji, u Beogradu, osim, mislim, u nekim zgradama tamo ako ideš, ne znam, komiteta. To nisam video u privatnoj ni jednoj kući, a mnoge sam kuće video. E, to sam video 20.000 km odavde u slobodnoj zemlji Australije. Tako, jeste taj komunizam i tamo jako dobro prolazio u tim vunenim vremenima. Nije Australija, ko što se priča, nažalost, nije, taj stereotip je netačan da je tamo, ne znam, neka četnička emigracija. Ima četničke emigracije koju sam ja pripadao, ali smo bili u manjini.
i to ozbiljnoj manjini. A kažete mi, da li je tačna priča da je svako od vas morao barem jednom da pošalje neki izveštaj UDBA-i? Nije. Nije to tačno od 90. godine. Od 92. kad sam ja bio. Ali one ljude koje sam sreo, šta je tačno, evo, sreo sam ljude, naročito moje zemljake iz Hercegovine, iz Nevesinja, Bileće, s kojim sam se družio, svako od njih, apsolutno svako od njih, kad je dolazio u posjetu u Australiji, bio je pozvan na informativni razgovor u milicijsku stanicu. I čak su oni meni pričali, na primjer, da su ih, uglavnom, ovaj mi jedan priča, ajde da uzmem kao primjer, da su ga pitali, a kako je četnik koji je još pop Šipovac? Imali smo mi ovaj sveštenika Dragomira Šipovca, izuzetnog sveštenika koji je bio starešina hrama jedne slobodne crkve i koji je, kako bi rekao, bio otvoreni ovaj zagovornik četništva i Draže Mihajlovića. U toj crkvi naravno bila je i Dražina slika. To je bila slobodna crkva, da je bilo dozvoljeno, ne kao kod ovih Germanovaca da je bilo zabranjeno. I on mi je pričao, eto, direktno mi je pričao i ovim zemljaci da je svako išao na informativni razgovor. E sada, verujem da je bilo onih koji su išli na te razgovore u konzulat pa da prenesu šta se dešava, ali nemoj da preterujemo svi. Znači, bio je taj deo ljudi koji su oni zvali u konzulat. Ja mislim da je to ista stvar kao što se priča, ako je tačno da je ovde Gestapo 41. do 45. ako nije to izmišljena priča, molio ove potencijalne špijune da se više ne javljaju jer nemaju više kapaciteta da ih prime. Tako verujem i tamo da je taj dobrovoljni navala na konzulat bila toliko velika da nisu morali ove sa strane ni da zovu. S druge strane, ja čvrsto verujem da su oni imali već svoje ljude u svim organizacijama, tako da nije bilo potrebno sad, što ti reče, svakog da zove, ipak uzorak jedan od 20% im je bilo dovoljno. A šta je to u našoj migraciji da oni nisu mogli da se slože, pogotovo u toj, kako vi kažete, četničkoj migraciji, pa je bilo više pokreta, pa podele, pa... Je li to, kako pa da to kažem, nam je nesloga, srpski fazi. Usud, nesloge... I ja samo se opet ne bi složio s tobom srpski usud, zato što kad gledaš malo istoriju i drugih naroda, ta nesloga je dosta u svetu kod mnogih naroda. Na primjer, evo, svi kažu, evo kažem jednu netačnost, na primjer da oni kažu kao mi smo Srbi se tamo svađamo, a Hrvati se ne svađaju, to nije tačno. Pazi, evo, ja sam pratio tu hrvatsku emigraciju i tamo imaju svađe, na primjer, oni su ovog Tuđmana, jedan deo te emigracije, pljuvačio naveliko kao Titovog generala, komunjaru i tako dalje, protiv njega pričali. Na primjer, ovi nazovi Makedonci, severni Makedonci sada, oni na primjer su tamo podeljeni, imaju dve crkve, koji mi što smo imali, i neke milione su dolara potrošili na svađe, znači dve konkurentske makedonske crkve. Grci, na primjer, su pravili velike demonstracije kad je Vartolomej dolazio tamo u posetu Australiji. Tako da nije to to svađa, evo, ako iz istorije, ako gledaš, na primjer, meni je to zanimljivo, ovi, ako mogu da kažem, američki Indijanci, oni su sami sebe istrebili. Oni prvi Indijanci koji su naučili da jašu na konjima, oni su odmah istrebili sledeće pleme zato što su sad bili sposobni. Znači, ta neka nesloga u jednom narodu postoji, ali je kod nas izražena, mora se priznati. I ja polazim, izvini da malo se udaljim, a tu me ispravi, verujem da mnogo bolje znaš, ali ja sam čitajući, pratajući istoriju srpsku, ja sam u stvari pratio istoriju čuvenog germanskog prvog, da kažem, vođe velikog Armeniusa, koji je bio u rimskoj vojsci, veliki vojskovođa, pa je onda prebegao u svoju zemlju i pobio celokupnu legiju. E, on je, dok je napredovao između 6. ja mislim i 9. godine nove ere, imao veliki pohod na Iliriju, što bi se reklo ilirski ratovi. I tu su se u to vreme skupila plemena ilirska od Istre do Skadra i rat je trajao 3 godine i kažu da, neki istoričari kažu da je to bila najveća opasnost za Rimsku imperiju posle hunskih ratova. I tu su uspeli nekako da pobede u tom ratu Rimljani, ali više su pobedili tako što su na kraju napravili neki dogovor i tako dalje. I onda su bile
komentari ovi su uglavnom tadašnjih istoričara, da je velika sreća za Rim da su ti narodi s kojima su ratovali, to su Srbi koji su drugi, jel tako, jako nesložni, da su veliki ratnici, da su hrabri, da su dobro obučeni kao vojnici, ali su srećom za njih jako nesložni. I kad su se ti ratovi završili, to je bilo zadnje skupljanje Srba na tom velikom potezu. E, sad imamo Severne Makedonce, Crnogorce, Hrvate, ne znam koje. Znači, razbili smo se totalno, za razliku od Nemaca. Kod Nemačke ti imaš da su određena nemačka plemena, Prusi ili ne znam koji, mnogo manje bili vezani za druga plemena i jezički i po poreklu, ali su uspeli, na, ne znam kako, da se spoje nekako jedan narod koji sad jesu, ima i 100 miliona. Tako da ta naša, da kažem, nesloga o kojoj pričaš, nam korene ima duboke. To nam je izgleda u nekim genima da se stalno svađamo, a emigracija najlepši primjer. Ali ne možeš ti da očekuješ, uzmeš današnje vremena. Ako imaš ti ovakvu podelu u Srbiji, kakva jeste, onda, pošto je emigracija jedno iskrivljeno ogledalo onoga što se dešava u Srbiji, ti te podele imaš i tamo. I ja od kad sam bio tamo, prvo su bile podele na Miloševićeve i na Vuka Draškovića. To čim sam došao, jedni za Vuka, drugi za Miloševića. Posle toga jedni za Tomu Nikolića, drugi za Tadića, sad opet jedni za, ne znam, neku emigraciju, drugi za Vučića, na primjer. Znači, to je stalna podela. Pored tih podela, to su, znači, partizani, četnici, onda se čak, nažalost, Srbi dele i na ovu mlađu i na ovu stariju generaciju, pa onda u svoje vreme na Jugoslovene kao najveća rak rana, gora od komunista, u stvari isti su. Jugosloveni su najveća rak rana srpskog društva, tamo bila, ne znam, ovde. Sve ti Jugosloveni, onda ova udba koju pričaš, naročito Germanska crkva, German crveni patrijarh je u stvari udomio sve udbine špijune za sveštenike. I mi smo imali sveštenike koji su bili špijuni i koji su javljali konzulatu šta da se radi i držali taj režim na vlasti, jer da njih nije bilo, bila bi mnogo jača ta emigracija, možda bi nešto i radili. Znači, s jedne strane crkva koja je bila pod uticajem udbe, s druge strane ta sklonost srpska za podelama. Ja i treće verujem ta što si pomenuo, naša laka potkupljivost, tako da se dobar broj i te emigracije pridružio stranim službama i tu su bili kao spavači da odu na ovu ili onu stranu na kojim naredi. Naprimjer, kaže im je sad treba da ideš u četnika, on u četnik. Jer kaže, sad je dobro da odeš ovamo i da radiš to i to. I kad se sve to sabere, moram da kažem sad kad gledam iz ovih vremena, dobro da smo mi ostali i živi tamo u Slobodnoj crkvi i u tim nacionalnim organizacijama dok nismo pobeđeni. Ja, pobeđeni smo. Pobeđeni ovi, Germanovi su pobedili, uzeli sve crkve, oteli, razbili nacionalne organizacije i pobednici su svaka čast, umeli su to da urade, a nas je bilo manje. To mora priznati se. E sad, zar nije upravo ta retorika kojom ti pričaš i upravo ta udbaška klasična, znači prokomunistička retorika o tome da su nam drugi krivi, pa German crveni patrijarh, pa ne znam ovo, pa ne znam ono. Prvo i osnovno, vi niste bili srpska vojska, ajde sad, pošto vidim da se deklarišeš kao četnik tamo. Dobro, kao četnici, član, pazi, ja nisam rekao sam četnik, ajde da budemo konkretni, ja sam bio član organizacije srpskih četnika Ravna Gora, koja je čuvala tradicije ravnogorskog pokreta. Ajde, to kažemo kolokvijalno, ajde da nazovemo četnik, četnici, jel tako, nemamo ništa protiv se time, nemamo nijedan ni drugi, nismo protiv ni... Pazi, ja bih mogao sebe da kažem da sam četnik samo da sam imao hrabrosti i mogućnosti da odem kao mnogi što su otišli ljudi u onim vremenima kao dobrovoljci u Bosnu i u Krajinu da se bore. Oni koji su bili tamo, to su uglavnom bili od mene tad mlađi ljudi koji su rođeni u Australiji,
i on, ja ih znam mnogo i znam koji ih je organizovao i kako je bilo. Dosta je njih se borilo i na Jevrejskoj groblju i u Krajini. Evo i kapetan Dragan, dobro, on nije iz četničke organizacije, ali naš, Australijanac, Srbin. Ovaj, da sam išao kao dobrovoljac na Jevrejsko groblje i da sam tamo branio ovaj groblje od onih muđahedina, onda bi mogao da ti kažem da sam četnik, ovako ne mogu. Dobro, to je jedna jako lepa i priča o kojoj se jako malo zna, da je zapravo puno tih momaka iz Australije, iz tih bogatih krajeva. Tuga ne je izginulo tamo, igrebe, da, potrebe da idu, da i doći će opet, dolazili. Pa, i doći će opet, ima takvi koji će da dođu. Odlično. Još se rađa i Obilić. E sad da se mi vratimo na naše četnike ovaj, nesetne u kojima ne možemo nikako da se, ovaj, nikako da se odvojimo. A to je upravo... Pa ne možemo ni od Partizana da se odvojimo. Ma to je isto. Dobro, nema tu nikakve razlike, objektiv. Dobro, ne slažem se. Ja se su u pitanju, ali... Isto je samo što su u istom istorijskom okviru, ništa ne nije se isto. Više ustaše, malo manje štetni za Srbije. To ti je jedina razlika. Ovaj, zašto to kažem? Pa vrlo prosto, pa nisu taj rogovski pokret, sve vreme se zvao Jugoslovenska vojska otadžbine. Imaju taj jugoslovenski predznak i jugoslovensku mantru. I da je Draža pobedio. Imao je za vreme rata. Pa i da je Draža pobedio. I da su ostali ovi crni, ovo niste imali Jugoslaviju, imali ste Kraljevinu Jugoslaviju, u kojoj se sve srpsko satiralo. Pa slažem se, sad ulazimo. Najgori srbomrzac i najveća srpska štetočina u istoriji, Aleksandar Karađorđević, koga i danas ovde predstavljaju kao nekog, ne znam šta, polusveca, viteškog kralja, trange, frange. Ukinuo Ćirilicu, ukinuo srpsku zastavu, dao mogućnost da ustaše i komunisti, kako se zove, dođu na vlast, stvorio Banovinu, čemu pričamo? To je najveća štetočina. Zato vi niste mogli da uradite ništa i zato vas jugoslovenstvo i razdiralo sve, pa, ne, bez ideologije se otišlo tamo. Evo da ti kažem, jednu stvar koju tebe podržava, a ja se s tobom ne slažem. Ali ajde, smešno je. Ja sam, na primjer, bio jednom u crkvenoj sali sa lokalnim sveštenikom, a koji je bio ovako jedan obrazovaniji čovjek, dosta obrazovan, i kad smo popili malo više što se dešavalo, pogledam ja, znači to je crkvena sala na kojoj je bina i ispred bine je stoje velike tri slike, pošto je crkva bila slobodna, i to je slika Draže u sredini, a s leve strane slika kralja Petra, a s desne strane slika kraljice Elizabete, koja je u Australiji monarh, ova engleska kraljica. I znači, u crkvenoj sali slobodne crkve je to. I onda sam ja, ajde da kažem onako, pitao ovog sveštenika, dobro, pa oče, taj, jeste, kažem, šta će nama, nisam naravno pitao za Čiča Dražu, nego ja kažem, šta će nama ovaj ovde Petar drugi i šta će nama ova kraljica, šta su oni u životu uradili za srpstvo da bi im bilo mesta u ovoj sali. I ovaj, on me onako, i on malo popio, ajde, ljudski, jel tako, mora da je bio neki praznik, i zagrli me i kaže, nemoj, kaže, to da me pitaš. I sad na tome smo završili. Ja se, što je najzanimljivije, slažem s tobom da je ta cela generacija, da su svi ti Karađorđevići nesreća naša, i ovaj zadnji koga neki zovu prestolonaslednik, a u stvari je ne znam šta je, razumeš? Pa i njegov taj nesrećni otac, pijanac, koji se ženio u vreme rata i koji je pozvao četnike da se pridruže partizanima, pa njegov, eto, deda koji je onaj Žrnov, grad. Žrnov je tu najmanji problem. Pa dobro, ali hoću ti kažem, sve su neke ukino stvari. Ukino srpsku zastavu, srpsko pismo, potencijero Hrvati. I sam, paži, i sam prevrat. Stvorio Hrvatima državu. Pazi, ali ne možeš ti da očekuješ, ako veruješ, ajde, u Boga, ne možeš ni da veruješ da jedan prevrat koji je onako i krvi napravljen, krvnički napravljen i zločinački, da od toga sada može dobro da se napravi. Čak imaš mnogo... Da ne može kad je ono bio satanistički ritual, kako ćeš morati da dovede sataniste na vlast. Čak imaš mnoge i ljudi, ako čitaš tu literaturu, mnogi su smatrali, evo čak i princ Đorđe, koji izgleda među njima bio najnormalniji, po najbolji, čak je i on rekao da Karađorđević će da stigne prokletstvo te prolivene
krvi koja je bila tamo. Zato je ovo valjda stiglo i taj atentat i ova sva nesreća. Ja se slažem s tobom, ali opet to ne povezujem sa ovim srpskim nacionalistima koji su u Australiji. Tu mi je to na pogrešne noge. Znači, ja jako poštujem sve borce koji su se borili za ovu zemlju, ali jednostavno samo treba biti realan u tome i reći, znači, mislim, ovo je bio jugoslovenski pokret i jedan i drugi, samo što je ovaj koji je pobedio bio mnogo radikalniji, ali ovo i dalje bi, dalje su oba pokrete bili uslovenski. I imali su bolje veze na kraju, sa Londonom. Malo pre ste spomenuli, što je meni uvijek najinteresantnije, kad se pljuje po patrijarhu Germanu, ono takozvani crveni patrijarh i tako dalje, a on je došao posle tri ubijena patrijarha u nizu, došao je u najteže vreme, kada su se sveštenici ubijali, kada su se hramovi rušili, kada je ona vlast tih komunista i ta leva skretanja uveliko šibaju po Srbiji i srpskom življu na sve strane, kada se nije moralo, nije smelo govoriti o zločinima nad Srbima, nego se sve to ušuškavalo ono agendu da su četnici ustaše jedno te isto, i stvarao taj mit upravo o četnicima, pa si ti sad ograđuješ da bi bio, da ne znam, da neće se zvati ako se nisi borio, pa ne, četništvo je nešto sasvim drugo, znači ideja i tako dalje, ali da ne pričamo još od 19. veka, da ne širimo sada temu. Znači, u najteže vreme patrijarh Germen koji udržava tu crkvu, pravi most do tih slobodnih vremena, jer on je umro krajem 80. godina, obnavlja neke jako značajne srpske manastire, između ostalih, recimo, i Žiču, koja je u tom trenutku bila u stanju propadanja, obnavlja mnoge crkve, zahvaljujući onom pokretu Svetog vladike Nikolaja, održava se koliko toliko to sveštenstvo u Srbiji da bi mogli da stignemo da premostimo današnjih dana, i treba biti realan u tome. Pa treba biti realan, sad, ali ti nisi realan. Pa ja jesam realan, mislim, pazi, ja smatram da je on u teškim vremenima bio patrijarh, a on da je bio to, i recimo mi sada obnovio izgradnju hrama Svetog Save, ponovo je pokrenuto. To je bilo za vreme Germana. Dobro, dobro. A današnji patrijarh se hvalio da je on to izgradio. A zapravo u ova današnja vremena na kraju došlo do toga da su Rusi dali pare i na kraju su prema svom završavali to, tako da kad se uđe dole u kriptu, kao da si ušao u Rusku crkvu, a ne u Srpsku pravoslavnu. Znači, ja sam gledao bila je ovde jedna satirična pozorišna predstava, i u toj predstavi, znači, šala komika, sveštenik kaže nekom svom parohijanu: nikad ne svedoči lažno, osim ako moraš. Dobro, to je kao, ajde, dozvamo da je duhovito. I sada ja, na osnovu toga, se sad ja pitam da li je pravoslavnom nekom velikodostojniku dozvoljeno da se udruži sa đavolom da bi ostvario nešto. Ako je to dozvoljeno, da bi se spasilo nešto, pa udružio se sa UDBOM, nije bi ga, što je, to je đavolja organizacija, to je satanistička organizacija koja je protiv srpstva. I on se tu udružio, jer je postao njihov član i radio za njih. Ali pazi, jedan postao član UDBE. Slušaj ovako, ja samo, što se tiče Germana, to je zanimljivo, veoma, veoma aktualna tema u dijaspori ovde, Germana Đorića, ja ne verujem da mnogi znaju. To je tamo, dobro, ali to je tamo dosta aktuelnije i uvek ide ta diskusija da li je, ovo nije prvi put da ja ovako s nekim se pričam o tome. Ono što treba reći da je German kao administrator, ne kao duhovnik, bio daleko, daleko bolji vladika, nego patrijarh, nego što su i Pavle i naročito ovaj sad Irinej. Pazi, u zadnjih 50 godina, možda 80. Pazi, imaj ti na umu da je, na primjer, kod njega bilo 20 samo vladika, sad ih ima 55. I kod njega nisi bio imao ono, ove Mercedese i Audije crne, niti ove pedofile ili tako neke incidente, toga nije bilo. Naročito nije bilo agresivnog uticaja papizma i ovoga ekumenista koji su kasnije došli dok je Pavle tu bio. A zašto je to? Evo da kažem svoj objašnjenje. Ja sam baš 92. je izašao intervju ekumeniste Lavrentija u pečatu i naslov je bio tog intervjua: mi smo okamenjena crkva. I on je tu tvrdio da mi treba kao sada da se modernizujemo i ovo ono. I on je na početku tog intervjua rekao: nama je patrijar Pavle rekao da ne dajemo intervjue vladikama, ali kao neće se ona ljutiti.
Pas. I on sad daje intervju, a patrijarh mu je zabranio. E, to kod Germana nije moglo da se desi, sigurno, pazi. Ako je German nešto rekao, onih 20 vladika koje imao ispod sebe sigurno nisu mogli da divljaju, dok je kod blaženopočivšeg Pavla, nažalost, to divljanje vladika došlo do vrhunca. Znači, slažem se da je German bolje držao tu crkvu u neku ruku, ali opet u saradnji sa đavolom. A dobro, to je sada, šta je saradnja sa đavolom, to je vrlo relativan pojam. Ja opet kažem, u ta teška vremena, prosto setimo se da smo ne tako davno bili okupirani po Turcima, šta se to znači, i tada je moralo da se prave neki ustupci jednostavno vlasti da bi se moglo opstati, ali ja opet govorim, vi svi zaboravljate što ga napadate. Vi svi zaboravljate samo jednu jedinu činjenicu koja je u cijeloj priči najbitnija. To je vreme kada su letele glave, kada su se od crkava pravile škole, štale, magacini, ne od katoličkih, ne od džamija, nego od pravoslavnih hramova. Kada se branilo da se slave slave. Ja se sećam, evo, kao mali išli smo na slave, a samo što to nisu bile slave, nego neki rođendani, babe, dede. Ja verujem da si ti sećaš takvih primjera. Pa dobro, ali vidiš, mnogo je bolje kad gledaš paralelu Srbije i Rusije. Jer u Rusiju si imao sad Staljina, ista stvar, manje više, i opet si imao crkvu koja je uništavana i opet su ti tamo morali nekako da se kod ovog bar malo smire, da ne bi bili pobijeni i uništeni u potpunosti. Crkva se najviše uništavala, još to je još jedna greška, crkva se najviše uništavala za vreme Lenjina. Tad su ono čekisti bili najgori, već kasnije, tako je, kod Staljina je već malo manje, pogotovo što je on, pogotovo kada je za vreme rata zatražio pomoć i kada je i letela ikona Bogorodice koja je dobro, ali vidiš, verovatno zbog toga, znači, ali vidiš, verovatno zbog toga, nisam, izvini, razmišljao, ali pazi, ova ruska crkva je otišla u raskol, da tako kažem, i stvorila se zagranična crkva, ali ovo sad, evo, ovaj potvrđuje ovo tvoje, oni su to napravili, vrlo zanimljivo, taj istorijski podatak, ne znam, mnogo ljudi, ruska zagranična crkva je stvorena u Sremskim Karlovcima, i to 21. A to je, znači, najverovatnije što ti kažeš na reakciju ovog tog strahovlade Lenjina i Trockog, koji su tad bili, a verujem da je Staljin to smirio, pa dobro, i on je bio bogoslov, ili tako, po školi. Ne, ono je bilo čeka, to je bilo bestijalnost. Pa ima onaj sjajan film, ja bih preporučio svakome da pogleda to otprilike nešto kako su oni radili bez suda, bez, odnosno sa provizornim sudovima, znači to je bilo, jer oni su bili otvoreni satanisti, znači Lenjin i ta ekipa, to što nije sporno, nije u sekunde. I oni su baš ono pravili te bestijalije. No, opet kažem, budimo realni, znači, German je bio u jednom stravičnom okruženju i održati crkvu u tom trenutku, to nije mala stvar. Pa evo, sami ste rekli, za njegovog vakta je, nije on tu mogu da spreči. Dan danas imamo te probleme sa takozvanom makedonskom pravoslavnom crkvom, gde se pod udbom, znači, čak ima ono smešno, osnivaju par izmišljenih vladika ispod Titove slike. Pa dobro, German je njima napravio crkvu makedoncima, on im je, pa njegove su se vladike, njegove su vladike tu crkvu stvorili, one vladike koje je on hirotonisao. Znam, ali da li je, mislim, ja opet kažem, da li je on baš mogu sve da kontroliš? Ajde. Danas imamo situaciju da nam se priprema neko odvajanje, isto tako nam se priprema odvajanje, nemamo Germana, spremenom odvajanje barem dve, u najavi je možda i više, kako se zove pravoslavna crkva u Srpske crkve. Pa dobro, ali da imamo Germana ne bi se niko odvajao, pa dobro, u redu. Ja opet kažem, mnogo mi je nelogičnije da u tim vremenima, ponovo govorimo, kad je Tito bio alfa i omega svega, kada Srbi krišom slave, slave ili nestaje. Pa evo sada vreme, ove takozvane korone, kad su ljudi, Sveti Nikola, ko je slavio? Šta se desilo? Evo, bio je Božić. Bio je Uskrs, pardon, evo sad ide Božić. Ko će da slavi? O tome pričamo. I sad vi meni govorite da je German tu kriv. Zato što je u isto tako teško vreme, koje je konstantno trajalo ta strahovlada decenijama, opet se održalo. A ako nama nastavi ova korona, pa mi za 3 godine nećemo imati crkvu.
Ja bih rekao, ajde sad, pade mi na pamet da kažem, u Australiji mi imamo u zadnjih 5 godina, ja mislim da je 5 godina, po prvi put vladiku koji se zove Siluan i koji je rođen u Australiji. Znači, to je to nešto govori na engleskom? Pa dobro, govori, nije, to je ranije bilo. Dobar zato što je moj Hercegovac, znači roditelji su mu iz Popova polja, ali je zanimljivo da je on jedan od retkih vladika, imao je veliki problema za vreme ove korone, čak i od australijske vlasti koji su ga opominjali, jer on je tamo govorio da ljudi treba da dolaze u crkve, da treba da slave bez obzira na koronu. I onda su ga napali su ga iz administracije australijske, pa je onda tu malo on kao omekšo, ali dalje je ostao na tom stavu da korona ne sme da zaustavi bogosluženja. I s druge strane, ajde njega da pohvalim, da vrlo je zanimljivo kako, evo i to govori o situaciji u našoj crkvi. Mi smo, u Australiji je pre njega bio episkop Irinej Dobrijević, koji je bio izraziti ekumenist. Znači, sastavio se, imao zajedničke službe sa katolicima, odlazio u neki srpski svetski savez crkava, što bi se reklo, sa budistima i tako dalje. On je taj koji je uveo sad engleski jezik u crkve i odmah nas vratio u organizaciju tih svetskih crkava, a iz koje nas je prethodni vladika Luka izva. E, moram da pohvalim ovog novog vladiku da je on veran toj starom načinju služenja, da je odbacio te organizacije da budemo u njima članove belosvetske i da nije ekumenista. Tako je vrlo zanimljivo, eto vidiš, da se u Australiji tako daleko rodi u drugoj zemlji neko, a koji nije ekumenista. Nije, logično bi bilo, pomislio bi čovjek, ovi su rođeni tamo, pa su obrađeni, pa će sad da bude sa papom. Ne, ovaj za divno čudo je ta struja u crkvi koja još malo postoji, koji nije ekumenistički orijentisno, ali su manjini. I sad, sljedeće pitanje koje, evo, moram pod pitanje zapravo, pa da se malo manem od toga, evo, malo pre se spomenuli Miroslav Ilić. I znači, nikome tamo od vas, emigraciji, nije smetala ta baraba koja dođe, kako se zove, zarađuje ogromne pare i tamo i ovde. I peva Lepe ti je Zagori zeleno. Ovde se predstavlja kao Slavoj iz Mrčevaca, ali vam je uporno smetao Patrijarh Jeremej, koji se bori u teškim vremenima. Znači, kako to, mislim, ja ne mogu da verujem, da mi Srbi stalno promašujemo te teme, pa gledamo neke stvari, ne gledamo suštinu, da podržavamo loše pojave, a nešto što prosto nam nametnu, bace nam kao kosku, mi se oko toga gložimo i bavimo se s time, kao sad naša priča, u stvari nije, ali ovde se stalno, ja to stalno govorim, dajte, mi danas se bavimo partizanima i četnicima, kad više nema pravih ni partizana ni četnika. A imamo još nekoliko ratova koji su došli posle toga i ti ljudi su marginalizovani, a mi se još uvijek brinemo da li je, ne znam, 13. ili 12. ili 11. Bila. Ali opet napravio bi jednu paralelu između Germana i Vučića. A to je da je i kod jednog i kod drugog ono što najviše bode jednom prosečnom verniku ili građaninu oči je katastrofalna ta kadrovska politika. Tako da je taj nesrećni German, on je, znači, sveštenici koji su dolazili u emigraciju, dolazili su preko čuvene verske komisije. Znači, postojala određena je verska komisija koja je bila filter ko će da dođe da služi u Americi ili Australiji ili Nemačkoj, i ta komisija je poprilično isto radila kao komisija kad je neko treba da ide za službenika u ambasadu. Znači, bilo je strogo provjeravanje kakav je i koje su mu karakteristike. I onda su nam, nažalost, najgori mogući kadrovi dolazili u dijasporu, i onda ti kad dođeš u crkvu vidiš tog sveštenika i, nažalost, ti kroz sveštenika gledaš i crkvu. Kakav je on, onda ti zamišljaš da je taka crkva, da je tako i pravoslavlje. Tako da je kod Germana, ajde da završimo s tim, ja bi mu najviše zamerio, što je najgore komunističke kadrove
i špijune slao za sveštenike. To mu je bila, da je imao neku sreću da može normalnije ljude, domaćine, da šalje za sveštenike, pa makar i oni malo navijali na tu stranu da bi nešto opstalo, bilo bi u redu. Ali ovako, pošto je najgori talog slao tamo za sveštenike, to je u stvari ta greška administrativna u selekciji kadrova. Tu je omano totalno. A slažem se, ajde, da ako gledaš njegovo delovanje u otadžbini Srbiji, da je mnogo, mnogo bolje nego u dijaspori. Nažalost, ne možeš ni da zamisliš kakvi su sveštenici tamo dolazili. To ne može da se zamisli. Pa, to je sad ono, sad je to druga tema, jer mi prema, ne znam, jednom svešteniku gledamo celu crkvu, pa kaže, vidi kakav je, ne znam, ono, barabon, mislim, to nema veze sa crkvom, to pa je... Pa nema veze, ali gledaj, evo, ako ima ovo neka, ako ima nekog poređanja, i sad kao da pređemo na politiku. Kad je ovde pobedio Koštunica i bila revolucija, je li tako, kako da je nazoveš, 2000-te, onda je jedan moj četnik došao 2001. druge u posetu Srbiji, pa se vratio. I onda mi svi ovako se skupili oko njega da ga pitamo, ajde, kao je se sad promenio, je Pave Milošević, stigle su, je li tako, snage nove, i on je onako jako, a on je inače bio veliki sledbenik pomenutog Vojislava Koštunice, i on je onda tu veoma razočaran rekao da je tamo ostalo sve isto i da se ništa nije promenilo. A zašto? Zato što je na aerodromu, kad je on dolazio, nosio je nešto, i onda ga je carinik mu je rekao, ovo možda ti prođe ako kupiš tamo na free shopu Napoleon viski, i ako mi ga doneseš. I ovaj onda otišao za nekih 200 evra, kupio najskuplji Napoleonov viski i donio ovom cariniku da bi ga ovaj pustio u vreme Koštunice. I onda ovaj čovek sada u svojoj glavi zaključuje, ako je ovakav carinik i ako je ovakav doček, onda su i ovih što su došli ista bagra koja je bila i ranije. I tako, a što ti kažeš sad, ajde ti na osnovu tog carinika ne možeš sad da zaključuješ šta je u vrhu gore države, isto ti tako vidiš da je ovaj sveštenik jedan, ne mogu, ajde da budem kulturan, takav je ko što jeste, i onda odmah kroz njega gledaš i patrijaršiju i srpsku crkvu. To nije u redu, ali nije lako da se odoliš. Kao i sad ti, ajde uđi u SPO, pitaš ko je tamo predsednik, kaže Vuk Drašković. Pa ne bi ušao nikad, pazi, nikad. Neko ti da ubeđuje. Stojiš, ja nešto nisam... Ja mislim da su još registrovani. Nisu u Australiji. A ono, u Australiji ne postoji nikada, bio je, u vrhuncu je bila jedna grupa koja ga je podržavala, a onda su... Pa ovde se priča da su ostali samo još dana, on i jednu, dve njene drugarice, da toga više ne... Pa možda ih ima desetak, možda i više. Ne znam ko je tu jači, on ili Čeda Jovanović, tu su tako, po autobus, na primer, sledbenik. I taj je isti, pazi, kad govoriš o tome, zašto ta emigracija srpska nije više učinila nego što je mogla. Ne kažem da je malo učinila. Jedan od bitnih, nacionalno kažem, jedan od bitnih razloga je, na primjer, možeš sad da zamisliš tu tragediju da je, na primjer, kad sam ja došao, baš ta, 92. masovno srpska nacionalna emigracija bila uz Vuka Draškovića, čak je tamo i dolazio, svi uz njega. E sad ti vidi šta može od toga da nam bude kada su svi bili uz Vuka. Pa onda, što je još gore, kasnije su svi bili uz Šešelja. E sad, a ti možeš... Ali ne znam se ko je gori uz Šešelja. Ali ne, zamisliš sad koliko su ta, na primjer, njih dvojica, sad saberi njih dvojicu koji dolaze tamo da mešetare, pa saberi ove špijune udbaške kojih je bilo kogo hoćeš, pa zamisli sad i crkvu koja je protiv nas, i onda... Nije lako, teška vremena su nam bila tamo dok smo bili, i zato nismo ni preživjeli. U stvari svi su oni uspeli, jer sada u Sidneju sva sreća postoji samo jedna četnička organizacija, ostali su mladi, jedna najnovija generacija, ovi svi ostali naslednike nemaju. A da li veze ima i to što ti potomci tih četnika koji, kako sad vi ovde, kako ih ti sad braniš, slavnih Srba,
koji jednostavno danas ne govore srpskim jezikom? Pa to je jedan fenomen koji ja ne mogu da odgovorim, jer vidiš ti, na primjer... I čak nisu deo srpske kulture uopšte. Uopšte, pazi, ali znaš šta je zanimljivo? Ja, na primjer, sad u Sidneju postoji jedina je ostala ozbiljna srpska četnička organizacija, zove se Srpski četnički pokret, i oni su uglavnom najviše naginju ka Vojvodi Đujiću i njegovim četnicima, Đujićevci, što bi se reklo, naravno i Draž. I zanimljivo je da je to jedina organizacija koja je ostala četnička i ima jedan dobar broj ljudi, tako srednjih godina, da tako nazovem, 40-50 godina, fini, obučeni, kulturno, kad idu na te manifestacije, kravata, odela, malo brade i šajkače u redu i kokarde. Naprimjer, prva generacija koji su tamo došli, prvi emigranti srpski, praktično su došli 45. 6. znači od poraženih snaga u Drugom svjetskom ratu, najviše četnici i ljotićevci. I oni su prvi stvorili prve crkve, prve organizacije, bili u njima predsjednici, i najzanimljivije je da je bilo dosta njih iz mešovito srpsko-nemačkih brakova. Valjda su pokupili Nemice tamo za vreme povlačenja ili za vreme dok su možda bili tamo i u onim logorima. Dosta njih. I oni su stvarno, njima treba odati svu čast, jer su oni u stvari prvi koji su kupili fizički ta imanja, koji su napravili te fizičke crkve koje se sad koriste, koje sad ne bi nikad mogli da kupimo zato što su preskupe, ali oni su na sreću to kupili na vreme, i oni su krenuli sa tim organizacijama, Organizacija srpskih četnika Ravno Gora, Udruženje Jugoslovenske vojske u Optačvini, Draža Mihajlović, Srpski četnički pokret, Srpska narodna odbrana, zaboravit ću nek, Srpski kulturni klub. I to je bila jedna elita tih, ajde, nazovi, neću da kažem četnika, nego te nacionalne emigracije. E sada, od ovih mladih četnika, naslednika, sadašnjih, ni jedan, evo tri puta sam, nije potomak ovih, direktni potomak, kako bi rekao, ovih. Od ovih je velika zanimljivost, a ne mogu to da kažem, to može neki sociolog ili ne znam koji da objasni, velika je zanimljivost da ovim prvim četnicima deca apsolutno ne govore, u velikoj većini, da kažem, ajde izuzetci, ne govore engleski, ne govore srpski, totalno su se asimilirali, tako da oni su već bili asimilirovani, a ova njihova deca sada, to je već treća generacija, pazi, ako su ovi tamo 45. došli, oni tek ne znaju ni da su Srbi, pazi, ni da su Srbi. Ja sam imao, radio sam na srpskom nacionalnom programu Glas Ravne Gore, i između ostalog imali smo mi i želje slušalaca i obaveštenja društvena, šta se radi i tako dalje. I vrlo često imamo, kako smo mi to zvali, tužnu vest, umro je neko u zajednici, na primjer. I sad mi stavimo tihu muziku i kažemo, imamo tužnu vest, u zajednici umro, i onda, ajde izvini, moram da dam neki kao primjer, umro je Milisav Jovanović, ožalošćena žena Milunka Jovanović, pa sinovi John, Kevin i Stefan, na primjer, malo kao srpsko, a kaže unučići, unučići već Kylie, B, Kaylee, razumeš, ne znam koji, da ne možeš da prepoznaš imena. I to ti je najlepše govori kako ide ta asimilacija. Ona prva generacija ovih koji su došli 60-ih, ona zadržava ta imena Radovani, Radisav i tako dalje, ali svojim imenima Srbima onako malo kalkuliše, kao moj slučaj, pa dam imena Aleksandar, Stefan, koje mogu tako u onom društvu, ne može sada Prvoslav, na primjer, da prođe tako lako. A ovi sledeći, oni već smišljaju imena. A čekaj, ja moram, pošto si ti, da li bi to moglo sad, kad smo čuli da bi to možda bio uzrok što su vas Hrvati nadigrali, što vas je UDBA rasturala i što mi danas jednostavno nemamo kvalitetnu tu emigraciju? Pa dobro, mnogo je uzrok, znaš, nije jedan. I ovo je jedan od tih, ali ta asimilacija strašna, ona jede sve. I Hrvate, i Srbe, i Kineze, i to je jedan sistem. Pazi, tamo jedini koji se tako ne asimiluju su muslimani. E bravo, to sam upravo htio. Na prvo mesto muslimani, Jevreji i, na primjer, Indusi. Kako oni mogu da ostanu? Pa opstaju, zašto što ne bi mogli da ostanu? Oni imaju, ti možeš, tamo imaš slučaj, na primjer, u centru Melburna,
gužva kao kod nas, Knez Mihajlova ima jedna ulica, svi ovako zuje koji je ovde i ide, na primjer, onaj jevrejin sa kapicom, mi ga zovemo pingvini, razumeš, crno odelo, uopšte ne brine se za, ovo, za ovu gužvu oko njega, ili ide Indus u onoj svojoj tunici, na primjer, ili oni, ja mislim da se Siki zovu, oni što im, ne šišaju kosu pa imaju one turbane. Oni tako idu ljudi po ulicama i njih ne brine što su ovi drugačiji. Ali nećeš da vidiš nikad nikog osim pokojnog Laleta da ide sa šajkačom kroz grad. Znači, toga ne. E sad, zašto su, ne samo mi, zašto su se svi narodi praktično odrekli nekih svojih korena osim tih Jevreja i Indusa? To je jedno objašnjenje, zato što ti Jevreji i Indusi imaju tradiciju od 3, 4, 5.000 godine, ali opet, da kažem sada, zaboravio sam, kad govorim o ovoj svađi među u jednoj zajednici koja postoji kod Rumuna, na primjer, Rumuni su u Melbourneu rekorderi po tuženju između sebe, na primjer, ajde. Ali je vrlo zanimljivo, znači ta nesloga postoji, to je valjda i ljudski, kako bi rekao, osim kod Jevreja. Osim kod Jevreja. Ja sam imao tu sreću da sam živeo u jevrejskoj četvrti. Baš u Melbourneu postoji jedna jevrejska četvrt i meni se desilo, tamo sam iznajmljivao stan, nisam i gađao ja, nego se pogodilo. I imao sam mnogo prijatelja, poznanika, saradnika koji su Jevreji. Čudo su oni od naroda. Čudo su oni od naroda, potom tu, na njih, tu, izvini da ne idemo dalje, ali tu da se ugledamo na toj slozi. Evo, opet, da ti ispričam tu jedan primjer koji kazat ćeš da je nemoguć u Srbiji za još 1000 godina. Ja sam imao prvu komšinicu, ovaj, jevrejku, koja je imala dve ćerke, razvedena bila, i ona je bila u nekom stanu, ajde da razumemo, neka, ajde, ako i to postoji, siromašna jevrejska porodica, tako, neki milioneri. I ona je bila razvedena sa dve ćerke i malo je jedva spajala kraj sa krajem. Čak sam ja, to, ja sam i upoznao, sam tim ćerkama davao časove matematike. I odjednom, kad su one završile ovaj osnovnu školu, treba da idu u srednju sad. Jedna, ova prva. I ja pitam ovu jevrejku, gde ćeš Sonju da upišeš? I ona mi sad kaže, koleđ koji je najskuplji u Melbourneu, košta školarina, na primjer, 30.000 evra godišnje. To mogu sebi da priušte samo oni najbogatiji. Najbogatiji, ekskluzivan jedan koleđ, ali pazi, sa to koleđa, ako to završiš, kao sa Cambridgea i Oxforda, mislim, u tom smislu, sva su ti vrata otvorena, sva. I ona meni kaže da će njena ćerka da ide na taj koleđ. Ja joj odmah pitam, je li Sonja, kako, je bi ga odakle ti para, ipak. Ona kaže, nju će da finansira jevrejska zajednica. I ona ide tamo, jevrejska zajednica nju finansira. Ona završi taj koleđ. Posle je jevrejska zajednica nju, kao dete svoje, je li tako, jevrejsko, finansira da ode na najbolji pravni fakultet. Pa kad završi Sonja ćerka pravni fakultet, onda je oni zaposle kao jevrejku u najbolju advokatsku kancelariju, gde je plata, da ti ne pričam. Pazi, velika za ondašnje prilike. E, onda će ona da svojoj zajednici to vraća. Zamisli taj sistem. Znaš kad ćemo mi to da napravimo? Nikada, pazi, nikada. Imali smo mi to, ali to je rastureno, pa to je... Pa imali smo možda između dva rata, kada je Mihajlo Pupin školovao neke naše studente. Ne znam da li je bilo pošto. To zadužbinarstvo je bilo u Srbalja nekada, ali se to namerno uništavalo. Ali pazi, ovde je to... Bilo je to normalno da, pa evo, ne znam, od kapitana Miše, od Igumanova, od, ne znam. Ali ja ti kažem ovo što pričam ti za ovu slučaj moje poznanice Sonje, to ti je u Americi tako, tako je u Londonu. Tako je Evropa. Ne, to je super, ali ovo je, moglo bi to da se izvede, nije samo... Ne, bi moglo da se izvede, pazi, ovo je, prvo ti je za to potrebna organizacija, potrebne su ti pare i potrebne su ljudi koji nisu lopovi, a mi to ne možemo da nađemo. Mi to da stvorimo, našli bi se neki lopovi da to pokradu, ja ti glavom garantujem. Vidi, Turci su, da bi se uzdigli, jel tako, oni su, svaki Turčin, recimo, koji radi u inostranstvu, imao je obavezu da određeni deo zarade... Ovi iz Nemačke svi, jel tako? Recimo, Nemačka, nebitno, kao i Šiptari, kao on, da šalje kući i da se to za... Da, Šiptari su i gradili, jel tako? Morali su i da grade. Oni imaju obavezu, tako je, da recimo se zidaju zgradu, pa onda imaš livadu gde 3 km nema ništa i više soliter na livadi.
niko ne živi, ali eto, kao donacija se stvara neki privid. Iz Švajcarske. Da se stvara, da, neki privid, da oni tu, da ih ima mnogo, u stvari ih ima zapravo još manje nego što mi je pretpostavljamo da ih ima. Ove, sad, da se vratimo na Tursku, to je interesantno, oni su imali određeni procenat, svaki Turčin je morao da daje u, taj, ove, u tu zajedničku kasu za obnovu i razvoj Turske. I tako se Turska podigla. I tako su stvoreni oni hoteli i ono sve ostalo. Zašto to ne bi moglo biti to? Samo da postoji, da tako kažemo, neka svaki Srbin od svoje pare da, ne znam, 10 dinara mesečno, pa bi to bila, i ne znam, svaki inostranstvo neka da 1 euro. U Australiji, ja sam bio član Srpskog nacionalnog saveza. To je bila neka organizacija krovna, što bi se reklo, kišobran za sve srpske organizacije, čak sam bio u upravi, dok nismo propali. I tamo je bio predlog jednog od naših, evo baš ovo tvoje, pošto mi tamo nedeljno primamo platu u Australiji, da svaki Srbin koji je u Australiji nedeljno jedan dolar da za nacionalni savez. Jedan dolar. Pazi, dolar, to ti je petina cene kapućina. Pa kapućino je 5 dolara, 1 dolar nedeljno. Na 100.000 Srba to bi bilo 100.000 dolara nedeljno, to su lepe pare, čak i za Australiju. Znači, pazi, za dva meseca milion. To nismo mogli da napravimo. Nismo. Nismo nikako imali. Pa niste, zato što u svim tim društvima gde može, postoji jak sistem prisile. I taj Šiptar ne bi dao da zna da e, pa dobro, ako znači, ne da trebali neko će da molomi noge ili šta god već, znači mora da da, tako isto i ovde, ko što ni ja ne volim da platim porez, da me deru, ali prosto moram jer znam da će da mi lupe kamatu, pa kasnije, znači jednostavno samo sistem prisile i to je to. Sada sam se setio, pa izvini, kad smo pričali o tom srpskoj neslozi, jel tako, svađi, vrlo je zanimljivo, za 30 godina u mog boravka u Australiji, mi smo imali dva meseca ujedinjenu dijasporu, samo dva meseca. Pazi, kad nije bilo svađe, a to je bilo za vreme bombardovanja. E, za vreme bombardovanja se dogovorila neverovatna stvar, jer smo mi tamo bili, ajde da uzmemo, četnici i partizani. Mi četnici smo pravili pre toga nekoliko demonstracija za Karadžića i Mladića, za Republiku Srpsku, išli ispred onog konzulata američkog, drali se, vikali i tako dalje, koliko smo mogli. Ovi partizani su to nešto stajali sa strane, kao neće oni. E, hvala Bogu da su oni krenuli kad je počelo bombardovanje, jer je valjda i Sloba bio tu ugrožen, i onda smo se udružili i onda smo non stop, pazi, dok je bilo bombardovanje, mi smo svaki dan protestovali ispred američkog konzulata, koji je bio zanimljivo blizu da sam ja živao, i nije to bilo, pazi, ni naivno, bilo je tu jako mnogo policije i kamera koje snimaju, jel, pazi, protestuješ protiv gazda, protiv Amerike tamo. I kako prođe bombardovanje? Posle tri dana smo se vratili na iste svađe i iste podele. Jeste nas to ujedinilo u tom momentu, kako prođe, nećeš verovati, gore smo se posvađali sad nego pre toga. Znači, tako i ovdje bilo. E, tako, znaš, nekako imam utisak da mi možemo i da se ujedinimo, ali stvarno, ako baš pritisne, onako, pa, ako puca. Da, to je i ovdje bilo isto za vreme bombardovanja, toliko da nam je nedostajalo ta druženja, ta briga jedni u drugima. A to se pokazalo i 14. kad su bile poplave, da je narod listom skočio da pomogne, da... E, nismo imali... Mi smo, izvini, ajde sad nadovezujemo se, nama je naj... Ali samo, ajde, moram da se uzdržim, da ne kažem neke primere, ali mi smo imali situaciju da smo poslali 200, jedna, ajde da kažem, organizacija je poslala 200.000 dolara pomoći za poplavljene na jedno mesto. Da je stiglo 2000. Nije ništa stiglo. Pazi, i tad vidio čemu se radi. Radi se o tome da sam ja tad radio na radio programu i zove me jedan čovjek uzbuđeno i kaže, ej, ima on brata tamo gde stiže pomoć, i sada kaže, ovi su objavili da je stiglo u Bugojno 200.000, tamo nije stiglo ni jedan dolar, kaže, brat mu je tamo glavni. I on mi da telefon i ja sad zovem brata da ga snimim. I brat, šta je rekao, ja sam odlučio da ne objavljujem, pravo da ti kažem, jer je to tako strašno bilo, da kojim kažem, bolje i da ne objavim. I takav... Šta je brat rekao? Pa nije brat rekao, naravno, napljivo one koji su slali i kako je to pokradeno, a nije zgodno, razumeš, da se to objavljuje, da ne bi... A dobro, ko je na kraju ukrao pare? Australijanci ili ovi u Bugojnu? Na kraju je pare
ukrala organizacija čiji je nekada patrijar bio German. Eto, to je tako ispalo na kraju. I dobro, on je pripadao UDBA i crkvi, znači dobro, ako sam dobro razumeo, hoćeš da kažeš da je ukrila organizacija čiji je patrijarh bio Irinej u tom trenutku. Jeste. Da, pa dobro, to je... E, ja sam odlučio, na primjer, tu to da ne objavim. Eto, ajde, moram da kažem samo, a ne iz straha, pazi, nema tu nikakvog straha, nego ko velim, ej, poplave su, mi smo tamo velike te, pazi, tu smo mi pravili stvarno tu ozbiljnu, nije tamo lako skupiti 200.000 dolara, ja sam imao, evo, na primjer, meni je, moram da se pohvalim da je meni, kad sam bio, rekao sam da sam bio voditelj te radio programa. Evo sad da kažem jednu lepu priču. Kad su bili, mi smo imali program, a iza nas su imali program Pravoslavni Sirijci na tom programu. E, te nedelje mi smo zamolili Pravoslavne Sirijce da nam ustupe program, 2 sata, što se nikad nije dešavalo, krajnje neobičajeno, da bi imali 2 sata, jer smo imali posebnu emisiju koja je bila celokupna posvećanja skupljanju para. I tad sam imao, evo, ako ti vodiš, a ti si malo u medijima, tad sam ja imao neverovatan broj od 30 uključenja u toku 2 sata, gde su mi se uključili svi predsednici crkvenoškolskih opština u Melbourneu, svi poznati Srbi, sveštenici, predsednici organizacija iz Adelaida, iz Sidneja. Bilo je stvarno, da se pohvalim, jedan podvig tehnički to napraviti, i ta emisija trajala 2 sata, i čak nam je onda taj, vrlo je zanimljivo, taj pravoslavni Sirijac koji je vodio taj program je bio i predsednik celokupnog radija Sirira. I onda sam ja njega uzeo kao gosta, pa je onda on isto tako pozdravio srpski narod i rekao da će oni da naprave akciju za poplave na sirijskom tom radiju. Tako to je stvarno ispalo lepo i ceo taj program. E, mi iz toga skupi smo 200.000 dolara, razumeš, koje je otišlo u... Ali se neko... U etar, ne znam kako da ti kažem. Vidi, ja znam priču da ovde smo mi dobro, tu, da se skupljale neka ženima, ali nije veliki naš doprinos bio u svakom slučaju koliko je moglo. Ali da je bilo, recimo, da je nestalo, na primjer, na jednom putu od jednom 17 šlepera negde nestalo, znaš. To je isto interesantno pojava. Znaš, ti skupili za jedan kraj, se tamo očekuju. 17 šlepera krenulo odavde, nikad nisu skupili. Pa, ali, znaš, ja opet... Znaš, 200 dolara ima 200.000 manje, te da to bice, znaš, zagubi se to nešto. Pazi, ja, kao i, nažalost, ja, kao i svi Srbi, ne mogu da kažem da sam nešto, kako bi rekao neki tako čistunac i da van da sam iznad zakona ili da smatram tako da sve treba poštovati i tako dalje. Dobro, razumem, i mi smo tamo u Srbi malo pekli rakiju, malo muvali s nekim stvarima, ali i negde da drneš pa u redu, ali stvarno ne mogu da shvatim koji je to moral da ti preko crkve pomoć koja ide za unesrećene ukradeš. Pazi, ajde da si mazno nešto drugo, što bi se reklo, ajde, pa da shvatiš na primjer Pink Panteri kradu ove dijamante, pa to nama je simpatično i tako dalje. Ali znači, unesrećenom narodu. Unesrećenom narodu preuzimaš i to, naravno, rekao sam ti samo najlepši primjer, da ne gubimo vreme, da ti navodim primjera i primjera. Ja sam bio, na primjer, u organizaciji jednoj četničkoj, ajde, imamo godišnji kao godišnju skupštinu, i na kraju godišnje, na toj godišnjoj skupštini naš predsjednik daje izveštaj. Između ostalog je izveštaj o parama. I on ovako, izvini što bi rekli u Beogradu, ladno kaže, znate, kad je bio taj, onda smo po njemu poslali 20.000 dolara za ove u Palama, ali znaš, to nije stiglo. I sad on nastavlja dalje da priča, nastavlja, i kad se sve završilo jedan, ja ustanem i kažem, izvini, brate, kako to nije stiglo, što si rekao, pokaže šta zna, mi smo poslali, znaš, ovaj je imao neki problem sa autom kad je išao kroz Austriju, pa mu se mu trebalo za gume, i ajde, ništa. Dobro, ajde, ništa. 20.000 gume. Pa ne znam, ali ako hoću da ti kažem, nije to jedan slučaj, nego ih ima koliko hoćeš, i što je najzanimljivije, toliko se kralo
da je krađa postala i normala. Pa dobro, drpio neko 20.000, ajde u redu, ajde, nećemo sada pravimo gužvu. Ali to je imalo sada posledicu, pazi, da u zadnjih tamo, na primjer, od rata pa na ovamo, neće niko više ništa da daju samo rodbini. Samo pošalješ, ako šalješ pare, znači onom svom najrođenijem ili prijatelju šalješ, kakvi, ne daj Bože, nekoj organizaciji, Crvenom krstu ili nekom tako, ništa je. Nažalost. A dobro, jeste, to je veliki problem, da. Vidim da te nasmajalo malo ovako. Ne nasmajalo me, zato što to je, moram da priznam, neka vrsta svakodnevice i da ja sam se nagledao toga kroz razne manifestacije i, znaš, dobiješ donaciju za nešto, tipa neko ti da 1.000 evra, tebi stigne 50, kao, znaš. Znači, nije to neobičajno. Ma kako, pa to čak budeš zadovoljen ako dobi, recimo, to što kažem, jedna desetina otprilike na toliko ti stigne i tako. Ili, recimo, humanitarne organizacije gde svi nešto se trudimo i onda na kraju, ne znam, ovaj odbije za te troškove 50%, ovaj ovo, ovaj, maksimum 20%, tako da... Ne mogu da kažem, ajde sad da ne ispadem... Ali ne, to su sad mi pričamo... E, a da ne bude, pazi, da ne bude baš sve crno-belo, ja se... Ali ima divnih slučajeva, naravno, pazi, da su... Pazi, ja se sećam baš, blaženopočevši naš mitropolit Slobodne crkve, Irinej Kovačević, on je, kad sam ja bio tamo, mi smo pravili 91. 92. kad sam došao, tog istog, došao nam je mitropolit iz Amerike u goste, to je znači, ovaj, kako bi rekao, glavni u Slobodnoj crkvi kojoj sam ja pripadao. E, on je tad napravio akciju i to je stvarno dobro prošlo. Kupili smo poljsku bolnicu za Republiku Srpsku. Skupljali smo pare, poljska bolnica je kupljena i poslata je. Dobro, znači, nemoj sad da ispadne da se sve ovaj potrošilo, imalo je i nekih tako stvari. Pa ne, naravno, naravno. I evo opet da kažem jednu lepu priču, ajde, u ovoj celoj stvari, da je tamo bio i jedan ženski grčki manastir, ali opet oni su ovaj oterani od Stilijanosa, njihovog ovog, kako se to kaže, poglavara Grčke pravoslavne crkve, tamo je glavni, ja mislim da je još, ako nije umro, ovaj Stilijanos, a koga je u jednoj knjizi Sava Janić, koji je sad na Kosovu, napisao je knjigu Epostasija ili Otpadanje od vere, i Sava Janić je, ali tad je bio pod uticajem pokojnog Artemija, nije bio kao sada, i on je napisao tu knjigu Apostasija, mala knjižica, i u toj knjizi je Stilijanosa, ovog našeg iz Australije, okarakterisao kao apostola ekumenizma. Znači, jedan od najžešćih ekumenista je taj bio... Jeste, Grci generalno, oni su... A dobro, ali ovaj... I gej brakove i svašta. E, i onda je on ove sestre izbacio iz crkve i oni su sada počeli da rade, kako bi ti rekao, kao nezavisno neko ovaj sestrinstvo, zato što su one bile protiv ekumenizma. Te sestre su imali, svake godine održavale piknik na jedno 100 km od Melburna i celokupan prihod sa tog piknika je išlo za decu srpsku, naravno, na Kosovu i Metohiji. I ja sam znao, bila mi je gost na radiju, znao sam je igumaniju tog manastira, Jovana se zvala. E, Jovana je meni, što je jako dirljivo bilo, pokazivala slike, crteže dece sa Kosova u znak zahvalnosti. I ona je čak planirala i knjigu da napravi. I ona je to slala direktno tamo, a one su, vidiš, to zaboravih, one su, i onda taj prihod je dolazio, znači, kad dođeš ti taj, na primjer, na taj piknik, onda platiš neku lovu za hranu i tako dalje po toga, a oni su imali, i ja sam to stalno reklamirao na radiju, oni su imali prodavnicu polovne robe, kao ovo kod nas, second hand shop, gde su ljudi donirali tamo, naravno, a oni su prodavali i sve te pare koristili za humane svrhe, između ostalog za ovu decu sa Kosovo srpsko. I onda se desi meni, na primjer, da mi Jovana bude na engleskom, ajde, gost na radio jednom, tako u godini dana, uglavnom kad je taj piknik, i da ona mnogo snažnije govori, kako bi ti rekao, emotivnije o tim ljudima na Kosovu, nego ovi naši kad dođu, koji ono, onako, znaš, pređu preko toga. Ova baš žena se onako unese emotivno da ne veruješ. A vrlo prosto, evo, imali smo i nekoliko emisija na tu temu i generalno je to, pokušavamo, skrenemo pažnju i na taj, tu nepravilnost. A to je da generalno od 45. na ovamo, taj narod je posmatra nekom vrstom drugog reda.
znaš, i onda imaš ono Kosovari, pa ne znam, znaš, i onda, onda poistovjećivanje sa Šiptarima, onda minimalizacija te srpske kulture dole i kako se zove, jednostavno negde veličanje i izjednačavanje i veličanje, opet kažem, sa Šiptarima, što je bilo jako pogubno. I onda se tu negde principira prosto vremenom to postane mainstream. I sad imamo situaciju da je taj, ajde da što ti kažeš, budem fin, nesretni Marko Đurić, razumeš, on išao dole i jedan lik kome objektivno ne bi dao da izbroji koliko on u novinama ima stranica, mislim, a ne da on bude neki koordinator, da se on tamo bavi time, mislim, i tim ljudima, kao da oni nemaju dovoljno kvalitetnih i pametnih ljudi. Ne, nesrećen je to narod, stvarno. Pa ja sam imao sreću kad govorimo da o tim humanitarnim akcijama, da evo, to je sad ove godine zaista da i čast i zadovoljstvo i puno ih pozdravljam. Onda ne voli da se reklamira, ali organizaciju treba izreklamirati, to je Igri za Kosme, to je ekipa mladih ljudi koja zaista skuplja pomoć, koja se ta pomoć se odnese, znači vidi se, prosto ja sam išao i snimao sam baš to da pokažemo da nema laži, nema prevare, i zaista sam oduševljen kako ti momci rade i devojke, to su ono, vrhunski borci koji se ne vide, ono, mravi koji zaista vredno rade i ostavljaju dubok trag, i tamo u razgovoru sa tim ljudima, znači, upoznao je puno divnih ljudi na Kosovu i Metohiji, pozdravljam ih sve puno, naročito nekako meni omiljenu Veliku Hoču i divnog oca Milenka. Jednostavno, to je, treba videti, tamo ima jako puno kvalitetnih ljudi koji mogu sami da odluču o svojoj sudbini, a ne da im mi šaljemo ovde šmokljane i poluidiote i zvaničene debile koji će dole da brukaju taj narod i da se bogate, jer i zvanično kada pričamo o toj pomoći, pa recimo slatimo u školu i onda vidiš da to je grozno i onda momci dogovaraju kako možemo da vam pomognemo, ali oni sami kažu, ali mi ćemo to konkretno, znači nema laže, nema prevare, nego uzme se majstor, to se uradi, napravi se, plati se i tako dalje. I onda se kaže, pa mi smo dobijali donaciju, recimo, pola miliona neko uplati pomoći. Od tih pola miliona u startu 250.000 ostane u Srbiji. Pa dok pređe granicu, onda još polovina. Pa dok ostane polovina od tih, recimo, 500.000, oni dobiju, na primjer, 20.000. Ali ovo, bazi, ali šta je posledica toga, evo što ti pričaš? Posledica je toga da, na primjer, ljudi, uzmemo u Americi, ajde da ne govorim stalno u Australiji, ili koji hoće da pošalju, koji imaju potrebu i hoće da pošalju ovim ljudima jadnim dole našima na Kosovo. Mora lično, ne može. Ne može nikako, evo ti ovaj. Ili kažem tako, nekoj organizaciji kao što je organizacija Igre za Kosovo, gde je stvarno sve transparentno, ne kažem, ima i drugih, ali ovde sam se ja svojim očima uverio i kamerom to sve osvjedočio, znači koji konkretno rade vrlo ozbiljne projekte. Ali, gazi, ali da ti kažem samo na tom primjeru, odličan pokazatelj kako je to poverenje ljudi izigrano. Pre, ajde opet malo, ja se mešam u tim vremenima, ali pre jedno 5-6 godina, tamo jedna gospođa iz Australije je otišla u svoje rodno mesto na Metohiji. Možda je bar, jel Hočan u Metohiji ili na Kosovu? Ja mislim ona je baš sa Metohije. I ona kad se vratila, ona nam je, bila je predsjednica Kola sestara tamo u Slobodnoj crkvi, ona je sva uzbuđena nama ispričala tu priču koju sam ja posle našao na internetu, da je postojala neka, ako ti znaš o tome, turistička organizacija koja je deci sa Kosova organizovala da odu na odmor u Crnu Goru, čini mi se. I sad smo mi imali, čak sam ja sad napravio jedan prilog, i mi odlučimo, pazi, odlučimo u crkvi da skupimo pare za jedan autobus. I ovi nam jave 30 ljudi, na primjer, autobus, i to 30, ne znam koliko je, toliko staje autobus, na primjer 30-40, i da platimo mi da platimo za jednu turu dece da odu, ja mislim, negde Bečić i tako dalje. I sada to je bilo, sećam se, jedno, nije to neka lova, na primjer, to je koštalo, ako je to moguće, ispravi me, $5.000, znači jedno 3.000 evra je koštalo, to je moguće da je tako. I sada smo se mi dogovorili da te pare skupimo. Ja napravim odlično, da se ne hvalim, je li tako? Lep program, gde sam čak našao iz naših novina svedočenje te dece koje su bili na moru. Čak je meni bilo, na primjer, dirljivo da su ta deca, neko je primetio da kad idu, na primjer, oni su na plaži, pa idu u
toalet, da idu zajedno u toalet. I sad neko pitao šta će ti ljudi zajedno, oni su navikli, pazi, iz onog okruženja da idu sve strašne stvari. I pazi sad, napravimo mi tu predivnu emisiju, ajde, ja sam je pravio, i sa tom pričom o deci. Ja nađem ovoga, i mislim da je bio iz Kragujevca, taj koji je to sve organizovao, direktno nađem čoveka koji organizuje sve, nam ispriča lepo, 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 i mi napravimo, to se tako pravilo, kao, kako bi direktno, zabavu, muzika, ovaj, i da skupimo lov. I sad je to bilo i završilo se sve i meni ta gospođa javlja kao jao, kao izvini da ti kažem, ali nismo skupili dovoljno, fali nam još $1000. I ja sad na radiju kažem, evo dovoljno, pazi, nije se skupilo, zamisli, za jedan autobus, to je, pazi, $5000, opet umal da opsujem uz te dolare nešto, što je, pazi, plata jednog tamo, ovaj, vozača taksija, na primjer, jedna plata jebena, ne mož, nismo mogli da skupimo. I onda se javi Srbin iz Sidneja i kaže, dajem ja tu 1000 marka, fazi, klepi onako. Ali hoću ti kažem, tragedija je da smo toliko razočarali taj narod, pazi, tim krađama, tim lopovlucima, da čak kad, ko ono vuk, vuk, pa treći put slažem niko ne se, daje. Prvo, zato sam spomenuo te momke i devojke iz ove udruženja i organizacije Igri za kosmit, koji zaista vrhunski rade posao. I znači, ima takvih udruženja, evo, da pozovemo kogod ima želju, i pošto će gledati tamo tvoji Australijanci, znači vežite se za organizacije koje zaista rade korektno i proverite na terenu, kao što je, to kažem opet, ta organizacija ovaj, gospodina Zorana Ćirića i njegovih momaka. Znači, to je, ljudi radi i treba im pomoći apsolutno, i treba, pitanje, tako, su, to, treba tako to raditi. Znaš zašto ti ima, recimo, ja sam to isto gledao, ja ne razmišljam, sad je vidim, skupljaju svi akcija, paketići za decu Kosa i tako dalje, znaš, ali niko ne razmišlja o nečemu drugom. Pazi, mi smo to doživjeli, pazi, da se susrećemo ovaj, sa ekipama koje su došle. Ti sad imaš situaciju da ne znam, ono, na primjer, u Orahovcu dođe 7 ili 10 paketića dece dobiju, a postoje krajevi Kosova i Metohije da dece ne dobiju nijedan paketić. Znaš, postoje ta neka opšta mesta da ljudi idu. I onda je tu sad veliko pitanje, čekaj, kad već skupljate te pare, kao što znači to kao daj paketić, pa daj te pare, bre, da se pomogne, da se sredi neka kuća nekome, da se kupi krava, znaš, da se kupi, da se uradi neko grejanje, da se nekoj bakici koja je ostala jedini čuvar, ne znam, u nekom mestu, kupi, kako se zove, drva, da joj se plati grejanje, da ostane u zimu. Pazi, ti imaš u peći, ne znam, ali znam, jedna starija bakica koja živi sama, ja se nadam da je, i daj Bože da je još uvek ove živa, znaš, znaš, tako ti nekim ljudima, to treba pomoći, mislim. A šta sad kao 7 paketića nekom detetu neće, mislim, spektakularno mnogo to, kako bi te rekao, znaš, treba biti malo maštovitiji, hoću da kažem, u toj pomoći, ili recimo to što ti kažeš, bilo je divni slučaj da odvedu tu decu na more, na odmore, da se pokaže, njima to treba. Znaš, kad već rade, evo da damo ideju, znači imate gomilu stvari kojima se može konkretno pomoći tim ljudima. Stavi sebe u poziciju, na primjer, jednog, kao što sam ja, da živi u dijaspori, ajde sad. I sada ako živiš tamo, pazi, tebi je kontakt sa otadžbinom televizor, ili ekran, ili tako, tako, monitor. I šta ti sa onog monitora vidiš, to ti je to, manje više. E sada ti ako odeš ti na monitor, ti vidiš kakva je ona jadna situacija, ili tako, tamo, a onda vidiš ove ljige iz Srpske liste, ove prodane duše koje idu ko svinja za punim koritom, za u koaliciju sa onim Haradinajem koji je, kome su ruke opet krvave do lakata. Tako je, ali vidi, opet to nema nikakve veze, sad ja moram to da... Pa nema veze, ali ne možeš ti da to ne primetiš, kako bi ti rekao, i da ti sada, ne kažem ja da ti sad zbog njih ne trebaš da šalješ pomoć, tako, ali kako ti te ljude gledaš, gledaš i kroz onog ćelava kojim je šef tamo, koji je ljiga nad ljigama. Ja sam dao sam njima te materijale, ali imam ja nešto, planiram da neke ove delove onako pustimo, ove, to što je snimljeno, recimo kako neke stvari izgleda, znaš, ne možeš ti sad, kad odeš upravo što kažem, znaš, tamo postoje neke enklave da ljudi žive stvarno grozno, znaš, objektivno grozno, to što ti kažeš, da deca idu zajedno,
ovoj WC, gde ne znam, tek skoro je prvi put posle ne znam koliko godina se rodilo dete, gde imaš svakodnevne napade, razumeš, pazi, od ne znam, i mi smo doživljali neke sitne provokacije koje su zanemarljive, mi smo bili tamo, proletiš i to ti je to, pazi, postoje mesta gde ti ne smiješ da prođeš našim tablama i dalje, znaš, i sad mi, kako da kažem, sve te stvari, ti ljudi žive u tim uslovima, znaš, i sad ti to predstavlja ih neki Marko Đuri, sad neki isto neki drugi gej, mislim, nebitno što je gej, ali jednostavno to je valjda jedina kvalifikacija da dođe na to mesto, pa to što ti kažeš identifikacija s tim nekim kriminalcima, pa čekaj, nisu tamo tih, koliko ima 200.000 ljudi, nisu svi kriminalci, mislim, tamo ima strašno. Pa, nisam ja rekao da jesu, ali nemoguće je da ti ne spajaš ono što vidiš sa nečim. Ali opet vratimo se na one Jevreje o kojima sam pisao u ovom malo i u pozitivnom smislu. Zamisli, pazi, zamisli da smo mi, ajde, 10% od njih organizovani. Ne kao oni, jebi ga, razumeš, nego 10%. Jer, pazi, nemaš, ja opet i ponavljam, i na, pazi, ova naša emigracija se ipak razlikuje malo ova evropska od ove prekomorske. Ja ovu prekomorsku, znači australijsko, kanadsku, američku znam veoma dobro. Ovu evropsku mogu da pretpostavim na osnovu, ajde, nekih informacija kako je, ali ovu ovamo preko okeansku znam u dušu. I tu je stvarno, kad gledaš sa strane, neverovatan potencijal koliko bi ljudi dali, ali ne mogu, pazi. To je potencijal da ne možeš da veruješ. Pazi, ja verujem, nema treba to... Treba da daju, ali zato što opet ti kažem ponovo, ulaziš u konkretne projekte, jer ovi ljudi imaju odzivi i sve više ljudi se priključuju. Ajde, dobro, jer oni, ajde, pazi, reklamiraj kako se zove, izvini, da kažem. Evo konkretna organizacija, kažem, Igre za kosmet. Igre za kosmet. Tako su igre krenuli, da, ajde. Naprave se turniri, ne znam, i onda se dobrotvorne prilozi, ne znam, uplata koja bude... Evo, ajde, ja da preporučim, ako ja mogu dijaspori da odu na internet, da ukucaju, jel tako, igre za, za kosmet, tako. Za kosmet i da evo, ti garantuješ da je to organizacija gde će sredstva da budu maksimalno iskorišćene. Ima, znači, nisu oni jedini, eto, ja kažem, ja sam svedočio kako ti momci rade. Ja ne znam, da li ste vi ovde, evo i tebe da ubrajam toliko, pazi, verovatno vi smatrate da tamo u inostranstvu pare rastu na drveću, pa narod ima koliko hoćeš, pa kad pošalje, ne, to i treba da se šalje. Ne, izvini, ja samo smatram da upravo ovo što sam ti rekao, znači mi ovde kada gledamo, ja učestvovao sam u više tih humanitarnih akcija, zato znam, zadnje je bilo to grupno kada smo radili tu kao pomoć i damo, pa se čisto pitao gde je završilo, pa kao izgubili se šleperi. I ja se slažem s time, ja kad organizujem ili pomažem, organizujem ti kampanje, radim na tim pojedinačnim kampanjama, znači nekom to konkretno nešto treba i ti onda konkretno tražiš za tog nekog to. A znaš, ovo generalno, to uvek postoji mučka. E, upravo ti o tome govorim, znači, slažem se da ljudima ne padaju pare sa neba, ali on kad zna da tih 50 ili 100 dolara da, i da on zna da će zaista tih 100 dolara učestvovati u kupovini krave za tu porodicu koja ima malo dete koje, recimo, navode sam kravu kao primjer, razumeš, ili obnovi kuće, razumeš, ili kupovini placa, otkup placa da ti ljudi imaju neki izvor prihoda i tako dalje. Kad ti to vidiš, to znaš, to je tačno, onda ali ti je to drugi efekt i ti prosto se osjećaš zadovoljnim jer znaš da si učestvovao, kako bi ti rekao konkretno, to je kao kod nas, izvini, kad u hramu ti se skuplja, na primjer, za oslikavanje hrama ili ne znam, i ti kad daš pare, i zaista vidiš da 3 meseca i ti znaš zašto si dao par. E, pazi, to je, to. Evo, pazi, to je, sad da ja ovo skratim što si ti rekao, a to je da je najveća propust, ja sam, ali to smo mi znali, naših tih humanitarnih slanja para, što nemamo lepu povratnu informaciju koju bi ljudi prikazali. Znači, da ako nešto smo uradili i poslali, onda bi trebali, ali ovde su isto i ovi lenji koji pare uzmu, znaš, da ti iskreno kažem. Evo ti jedan, na primer, mi smo imali organizaciju, zvala se Njegoš, koja je u jednom momentu se ugasila. Njegoš se ugasio. E sada, pošto se Njegoš ugasio, evo konkretan primer, oni su imali 20.000 dolara na računu. I sad šta će s tim parama? A gase se. I oni jednoglasno, kako to uvek biva, jel tako, odluče da se svih 20.000 dolara pošalje u Amfilohiju, u Mitropoliju Crnogorsko-Primorsku. I sad jedan od ovih Crnogoraca ode u Crnu Goru,
državu Crnogoru sadašnju, je li tako, ode tamo gde je ovaj sedište eparhije i odnese 20.000 dolara keša tom nekom sada administrativnom službeniku, ne znam koji je, i ovaj se jako zahvali i napiše ovako, kako bih rekao, potvrdu da je on primio 20.000, i ovaj se vrati sa tom potvrdom i pokaže svojim ovaj članovima uz ovaj da je to bilo. Ovi se iz mitropolije, jedan sad ovaj od tih članova tog društva meni kaže, pa dobro, kaže, kako se ne potrudiše jedno pismo da nam napiše, jednu zahvalnicu, da kaže, braćo, hvala vam na ovoj pomoći, razglednicu iz sa Cetinja ili nešto, nego ništa, ništa od te male potvrde. Nije to neka cifra, što je 20.000, da vam pišu pismo, možeš misliti. E, tako se to gleda, razumeš, ali pazi, da, ali gledaj ovo, ali sad gledaj, da su oni blago pametni u toj eparhiji, mitropoliji, pa da su napravili pismo, pa da im oštampali nešto, pa postavili neku ikonu, pa hvala braćo, pa da napišu gde su te pare potrošili i tako dalje, onda bi im još stiglo. Ovako neće nikada. Pa to ovo što ti kažeš, ako si poslao tamo pomoć, sve jedno, ovo ovima tvojima gore igrajmo za kosmet. Dek oni povrate da kaže hvala vam, mi smo iskoristili to za to, to, to i to. Ne da nemaš od njih poverenja, nego je lepo. Evo, rekao sam ti za ovu Jovanu, ali pa, kako je lepo kad su ovo Jovani stale deca. Pa, prvo to. Crteš i tačno se zna, na primjer, oni su davali čak i keš toj familijama i naš, ne znam, tamo Zorica Mihajlović iz Hoče, roditelji te i te dobilo toliko i to, i sad crteš deteta i na rukom napisana zahvalnost roditelji. E to, to je nešto. A ovaj Amfilohije, Bog dušo da mu prosti, ako nema veze. Ali dobro, tamo je dobra lova, znaš, kod manastira, tu se dosta skuplja, pa je ovo verovatno sića. Šta ćeš? Zanimljivo je, ne znam, nisam mnogo pratio, ali tu u ovim razvijenim državama apsolutno ne postoji tako neke akcije. Ali zašto? Zato što ja jesam za te akcije, ali daj da jednom pravimo akciju da stvaramo fond, a ne da idemo od deteta do deteta. Ajde, kaže, dajte fond za to. Pa dobro, ali ako ima fond, što tražimo za svaku pojedinačni slučaj? Znači, treba da imamo nekan bogat fond koji će sve to da plaća, a mi taj fond da punimo, jebiga. Naš fond će sada Pfizeru da su... Ne mislim državni fond, nego ajde da napravimo jedan dobrotvorni fond Srba iz dijaspore i da se tu skuplja jedno 50-100 miliona, skupi se lako i kad nešto treba, odatle. Dobro je to, ali ajde da uradimo nešto drugo, recimo, znaš, zašto je naša vlada koja je, bez obzira što pričaju da smo najbogatije zemlje u ovom delu Evrope, a i šire... Posle Estonije, drugo mesto. Kako drugo misliš? Pa Estonija ima ovaj najbolje ekonomske rezultate, a mi smo na drugom. A Švajcarska je treća? Ne, Švajcarska je na dnu. Hajde da recimo, zašto mi imamo skoku nešto oko 200 opština? Svaki predsednik opštine vozi auto od najmanje 50.000. I nije ni to kad bi oni stali na jednom, nego po dva ili tri. Pritom, naša vlada je najbolji partner, ne znam da li si to znao, na svetu, najbolji partner Mercedes-Benz-a. Znači, Audi nije tu u igri? Ne, najbolji smo kupac Mercedes-a. Zašto? Hajde da malo smanjimo to. Što se ne bi kao nekad, recimo, vozio u nekoj zastavi, evo imamo sa tih puntića, to što mi kao proizvodimo. Što fali predsedniku da se vozi u puntu? Nemoj da me razočaravaš, mislim, sa tolikom naivnošću da to možda se desi u ovoj državi dok smo mi živi. Meni je to logičnije, pazi, taj auto 50.000 može puno deci da se izleči, može puno toga da se uradi. Izvini, samo još jedna stvar. Hajde da manje uložemo očuvanje džukela i mačaka, i trošimo milione, i država troši milione, hajde da se bavimo recimo dečijom dijalizom ili tako nekim ozbiljnim stvarima. Hajde da ti dam jedan primer, a ovdje ima veze s tim. U Australiji pre jedno 7-8 godina je pobedila desna stranka, ajde, pošto ima samo dve, i onda je na mesto ministra odbrane stavljena jedna gospođa koja je tamo kao jako poznata u toj stranci, znači poznati lik, i dobila je kao nagradu mesto ministra vojske, jako ozbiljno. E, on, nju su posle izvesnog vremena uhvatili, pošto je glavni grad tamo Kambera 200 km od Sidneja, da je koristila privatni auto da ode do Sidneja 200 km na neku svadbu.
Ona je, znači, na tu svadbu otišla... Privatni ili službeni? Službeni. Znači, koristila je službeni auto da ode na svadbu 200 km od Kambere. I tu su brujale sve novine o tome. Sve novine su o tome brujale i ona je morala da da ovaj ostavku i nikad se više u politici nije našla za 200 km, pazi, službenog auta do Sidneja, i to je bruka bila, pazi, bruka, i ona se izvinjavala da je to greška bila, znaš, kao nije bila sigurna da li je službeni, sve jedno, pazi, ali ona je priznala grešku i dala svoju, samo još jednu primjer da ti kažem, a znam da većina ovih gledalaca to neće da veruju, ali ajde. Mi smo u državi Viktoriji, u kojoj sam ja, koji ima 8 miliona stanovnika, znači ko Srbija, a mnogo, ne kažem da je ekonomski jača, naravno, ovaj, daleko od toga. Pa čekaj, vidi se po tome što ste smenili ženu za 200 km. Ne, ne, to smo, to je bilo na... To je strašno. Pazi, to smo, ovo smo smenili na saveznom nivou, a ovo je bio na... Užas. Pazi, ovo je bio je predsjednik, jedan mlad čovjek, jako popularan, a što je najzanimljivije, poreklom hrišćanin iz Libana. Roditelji. Ali simpatičan tip, mladi, bio je predsjednik u dva mandata, vrlo, vrlo popularan, vrlo popularan, i u vrhuncu njegove popularnosti njegov 22-godišnji sin u pijanom stanju udari autom u drvo negde tamo i uvati ga policija. Je li ubio drvo? Ne znam da li je ubio drvo, ali on je nestao, pas, taj njegov tata, najpopularniji u to vrijeme, je nestao iz politike za mjesec dana. Prvo je dao ostavku, pazi, posle se nije pojavljivo. Pazi, pojavljivo zato što mu je sin u blago pripitom stanju udario u drvo. E, a kod nas skoro da nema vlade, kako se zove, da neko od članova porodice iste ne ubije nekog ili tako desno. E, ali ja mislim, neko je meni sad, diskutovali smo o tome da li neke stvari koje su u razvijenom svetu normalne, kad će kod nas da stignu. Ja moram da ti kažem, evo ja imam 60 godina, ja to da doživim neću. Da će da dožive moja deca, i to se pitam. Evo ti opet jedan primer, to znam, živeo sam u Kamberi, znači u glavnom gradu. Vrši se smena vlasti, a tamo je i centar za vojsku, defense, što bi se reklo na engleskom. Taj defense je najveći, je možda se kaže izraz zapošljavivač u... Ne, ne, nego poslodavac. Poslodavac, tamo kažu employer, znači onaj koji je, on je zvanično najveći poslodavac, jer mislim da ima oko 30.000 na platnom spisku. Znaš kako je, brodovi, vojska, kasarne i ta administracija, ima ih oko 30.000. I kad se menja vlast, pazi, sad se menja ministar. Ministar dolazi na čelo tog defensa i ima pravo da dovede dva savjetnika. A onih ostalih 29.998 ostaju na istim mestima, svi direktori, svi šefovi, svi koji rade, niko da ih pomeri ne može, on je došao na vrh, ali ta administracija koja radi, ona je profesionalna, ko dođe na vlast, on ih, znači, samo rukovodi. Tamo ti je, na primjer, ja sam u Australiji za ovih 30 godina doživeo možda što republičkih, to lokalnih izbora, jedno 15-aka, tamo je obavezno glasanje. Ako ne glasaš, klepite kazna od $200. Znači, obavezno glasanje. Australija je jedna od 10-ak država. Neće, ali nema veze. I Australija samo ima 15-ak država u svetu. To je bilo u svoje vreme velika država, malo njih glasalo, pa su ih naterali. Dobro, nema veze. I ja sam za ovih 15-20 izbora, to je isto koji ovde, znaš, pljuvačenje, jedna strana jedno, druga strana drugo, ide se na izborima i tako dalje. Nikada tamo nije bilo nikada ni jednog posle izbora ni jedna zamerka na glasanje. To nikad ne postoji, nikad. Možda se oni tamo pljuju da su ovi lagali pa da su prevarili narod, ali na glasanje. Zašto? Tako, tamo imaš privatnu firmu koja organizuje glasanje. Oni zakupe salu, imaju svoje kako zoveš, obezbeđenje, i znaju kako ide, privatna firma. I oni idu tamo, postrojete, ti odeš, glasaš, sa strane imaš, pazi sad kako tamo izgleda glasanje, na primjer. Neverovatno, da ti bude zanimljivo. Glasa se, na primjer, moje glasačko mesto je bila osnovna škola. I glasa se u nekoj učionici, tamo. U holu neko. Dolazim ja, ima veliko dvorište ispred, ogromno, tu svira muzika i kao blagi vašar.
I ti odeš tamo, drmneš pivo na Lašaru, nemaju ćevape, imaju kobasice, sve jedno, i odeš i glasaš. Vesela atmosfera, ko na Vašaru, i ti odeš kući. Nema tu da se neko svađa. I lepo se provedeš, da možeš dođeš s porodicom, zeti. Bo kako ne, dovedeš decu, dođu ovi drugi, decu naročito imaju, napravim one skakove, one da skaču, ono, na naduvavanje i tako dalje. Oni naprave i svuda su australijske zastave. I to se slavi, pazi, to se slavi kao veliki praznik da mi možemo da glasamo i da smo mi u mogućnosti da biramo. I oni lepo kažu, mnoge su zemlje, ja ne znam takve, ali ima ih gde ljudi žive u nekom ropstvu, da ne mogu da glasaju, da ne mogu slobodno da se izraze, a mi možemo. I mi taj dan glasanja, znači, shvatamo kao jedan praznik. Ma glasaj za koga hoćeš, jer bi ga razumeš, nije važno. Ali važno je da si to ispoštao. I kažem ti, nikad, pazi, nikad nema jedne zamerke. E sad se pitamo, ja tebe pitam, kad će to ovde da dođe? Pa ne znam, vidi, mi već imamo to pivo, kobasice, to nije problem, vašare, znaš. Dobro, vašare, lako ćemo da... Možda nemaju vašare ovako, znaš, mi imamo vašara, pa nam ne treba sada da pravimo te... Pa dobro, to je polu vaša, rejde, to sam ja upotrebio našu reč. Ne, šalim se, pa suština je cijela priča, prvo, ta demokratija je generalno prevara, ali ta sloboda, pa ne znam, zato što kome bi odgovaralo, ajde, ajde budemo realni. Sad, hipotetički da zamislimo da je svih, ne znam koliko, 6 miliona birača ili 5, koliko nas realno ima u Srbiji, izašlo kako se zove da glase. Pa to i to slobodno je. Pa i da se pošteno broje. Pa veliko pitanje je ko se slobodno, znaš, što bi rekao Stalin. Ali uzmo da se pošteno broje. Da, dobro, da se vodimo Stalinovom izjakom, nije bitno ko glase, bitno ko broj glasova, jel? Ali nema veze, evo, hipotetički. Sad, pazi, ne bi to valjalo, to bi baš bilo gadno, to bi bilo baš... E, pa dobro, u redu. Znači, nije primenjivo za ovdašnje uslove. Pa nije, zato što vidi, ja njih razumem, ajde sad malo ozbiljimo, da gledamo i sa druge strane. Pazi, zašto nije? Pa dobro, stalno se ozbiljno mi, da. Oni slave slobodu, pazi, to je nacija nastala od ubica, kurvi, ne znam, ono, kriminalaca raznih vrsta, secike se prevarati, tako dalje. Dobro, i aboriđana je. Dobro, da. Je li ima aboriđana, su pobili ovi? I malo, vrlo malo. E, a sa druge strane, Srbija ti je prva zemlja u Evropi koja, recimo, ukinula ropstvo. Pa si ti svako ko glazi nogom na tle Srbije smatrao... Ne znam kad smo ga imali, jebi ga. Kako, nije bilo. Bilo je ropstvo u Srbiji. Čekaj, bre, pa u Belgiji si do 69... Ne, ja znam u Belgiji, ali ja sam mislio da mi nismo nikad imali ropstvo na ovim našim... Jeste bilo, pa kako za vreme Turaka, je bilo je raznih vrsta ropstva, srednji vek, šta ti znam, bilo je. I Miloševim ustavom, znači ropstvo ukinuto, i ko je hteo da bude osužnja, znači ili iz Austrije, iz Turske, on kako stupi nogom na tle Srbije, smatra se slobodnim čovjekom. Znači, kod nas ta sloboda postoji. I u genima nam je, i u shvatanju nam je taj slobodarski duh. I onda prosto kod nas je to negde zdravo za gotovo, zato nas tako i muntaju, zato nas je tako lako i prevariti, verovatno. Možda zato, eto, ovako jedna ozbiljna, ali možda što kod mi ne slijemo slobodu jer imamo, znaš. Olako je shvatano. Dobro, u redu, ima tu neke logike. I znaš šta je isto zanimljivo, ajde da pravim poređenje Australije i Srbije u tom smislu. Australija, ajde da zaokružimo, ima 200 godina svoje istorije, otprilike. I to sa nekim preterivanjem. Da, i sada, ako se nategne. E, ako se nategne, u redu. I sada kad pogledaš istoriju Australije, Australija je učestvovala u oba svetska rata, ali s tim da se nije ratovalo na australijskoj teritoriji, znači Australija je poslala vojnike u Prvom svjetskom ratu Galipolje u Tursku i u Drugom svjetskom ratu jeste i u Drugom svjetskom ratu je opet Australija slala vojnike, neki su čak bili u iskrcavanju Normandiju, ali ako ćemo tačno, to je svaka čast njima. I posle toga je Australija bila i učesnik, imala je Vijetnamskog rata sa američkom braćom, tu aktivni učesnik. Imaš tamo mnogo u Australiji, ja sam upoznao i Srbina koji je bio naš član četničke organizacije, koji je bio vijetnamski veteran. I sada, vidiš, zemlja realno, ja imam određen patriotizam i prema Australiji, tako ne bi nikad nešto ružno govorio kao i prema Srbiji, ali da budemo realni, da se ne vređaju moji sunarodnici u Australiji, to je, ako poređiš sa nama, jedna poprilično siromašna istorija, naročito ako gledamo taj ratnički deo.
ti ne možeš da pretpostaviš koliko oni čuvaju tu ratničku tradiciju, koliko je to se slavi. Naprimjer, imaš poseban dan tamo koji bi trebali i mi da napravimo, koji se otprilike, ajde da ga prevedem, dan ratnih veterana. Kad staje cela Australija i onda ujutru na zoru trubi truba i ide se na grobove tih malo što ih je bilo, deca idu tamo, pravi se te parade u svim gradovima. Znači, oni koji imaju malo te istorije, ajde da ih ne vređamo, to drže na dlanu, pazi, na dlanu i uveličavaju. To je logično. A mi pravimo, pazi, mi pravimo đubrište na Vinčije. Đubrište pravimo tamo na najvećoj civilizaciji istorijskoj iz, jel tako, neolita. I, pa je tako, nije, jebika, razumeš? Ne, slažem se apsolutno, nastaviti. I pa ne, hoću da ti kažem da jedna od stvari koji sad kad sam bio tamo, pa god kad se vratim ovde, pa onda ajde poređuješ nešto, što bi trebalo da se uradi da na jedan lepši i bolji način promovišemo tu svoju istoriju, organizovanije, ali pazi, kod nas je problem da mi ni sad ne znamo šta, kaka nam je istorija bila, jedni pričaju jedno, drugi pričaju drugo, ni tu se nismo dogovorili. Tamo su se bar dogovorili i znaju koja je istorija i niko ne smatra da je bilo ovako i onako. Ali kažem ti, zanimljivo, pazi, zanimljivo da se tamo... Svako ne dogovori kad imaju 15 minuta istorije, mislim šta da... Molim? Pa šta da ste glako imaju... Pa dobro, dobro, ali jeste. 1830 neki. Jeste, ali dobro, ali pazi, 180.000 godina su tamo obriđani sa svojom nekom isto istorijom koje niko i ne priznaje. Dobro, ajde. Pobiješ ih obi i rešiš. Pa dobro, malo ti ostane po šumama, znaš, ali uglavnom to je to. Jednom, kad bude prilika, pričat ćemo i o tom našem Sretenu Božiću, koji je bio među aboriđanima i najpoznatiji je njihov zaštitnik i knjige o njima pisao. Zanimljive su te stvari. Ali hoću ti kažem, trebali bi malo da se neke ove naše institucije, ako ima pametnijih ljudi, da to... Ne, da te naše tradicije iz... od kosovskog boja pa preko balkanskih ratova i ovog zadnjeg i predzadnjeg rata ili bilo kojeg, tu da stavimo neke te organizacije. Ne znam da li mi imamo, na primjer, ovde organizaciju. Bio je Subnor, onaj rani. Ne, imamo mi organizaciju veterana. Normalno, Srpska posla, pa imamo nekoliko raznih organizacija u svakom slučaju. Imamo i državne favorite i kao i u mnogim drugim segmentima šarena. Međutim, ovde je veliki problem, evo, ja sam zaista imao veliko zadovoljstvo i nadam se da nećemo stati na tome da radimo te priče o ovim zadnjim ratovima koji su dvijeli 99. godine i naravno 90. godina. Ti si o košarama pravio serijal, je li tako? Jeste, i nećemo stati na tome, ja se nadam. Pa problem cijela priča je što se ti momci i dan danas negde stide. Sada je to malo kreće, ta priča sve aktivnije. Ali onih prvih godina to je posmatrano od one vlasti kao, vi ste maltene zločinci, a to su stvari ljudi i momci, i tu je bilo i žena, naravno, to su ljudi koji su, ja uvek kažem, zahvaljujući ime, i danas ovde sedimo slobodno i to je baš ono što je evidentno. E sad, to je problem da se shvati, znaš, rađa se taj, onda imamo problem da... Treba im pomoći. Postoje negde institucije su pomogle, negde nisu, ali opet je to poređenje. Vidi, nikad se u Srbiji nisu ratnici, heroji, zaslužni građani poštovani. Ali nikad. Slušaj, evo da te ispravim. Osim za vreme Tita. Jeste. Broz je jedini koji ove svoje nagradio. Ali on je švapski đak i on je znao kako treba, došao je s one strane, oni su ga i držali dan danas. Izučan ovako je. Pa jeste, da. Znaš kako je rekao onaj čuveni aforizam, najbolja investicija 4 godine u ratu za 40 godina uživanja. To je bilo u Brozovo vreme. Ali opet, evo sad, mislim da je ovo lepo da ovo dodam nešto. Pazi, ta organizacija veterana u Australiji je jedinstvena. Jedinstvena, zovu se RSL, nije važno. A njihov predsednik je obično neki matoriji ratnik. I u svoje vreme je bio jedan koji je bio iz ovog drugog svetskog rata, zvao se Bruce Raxton.
Ali taj Bruce Raxton je, naravno da je tamo ta organizacija apsolutno, apsolutno nezavisna od ovih političara, nije ko ovde da ovde se stavlja predsednik mesne zajednice i pecaroškog društva, razumeš, od jednog čoveka. Ovo je potpuno nezavisno. Potpuno nezavisno, možda priča šta hoće, on je, kako bi ti rekao, ako me razumeš, izuzetno cenjena ličnost i pazi, taj kad nešto progovori, odmah ga stave na naslovnu stranu. Bruce Raxton rekao to. E sada, mi Srbi, hvala Bogu, nešto uradimo pametno, taj Bruce Raxton voleo da popije šljivovicu i dolazio kod nas na četničke zabave. Mi mu stavimo onu šajkaču, kokardu i slikamo se sa Bruceom Raxtonom. I on je nas mnogo voleo, a mi četnici smo tada marširali, sad marširamo u Australiji na taj dan. Dobili smo to pravo, nije ni važno. I kad je krenuo rat, ta smo bili, pričali smo ja i to privatno o tome, ta smo mi Srbi, tako da upotrebim taj izraz, bili satanizovani, bar u Australiji, kao najgori koljači nad koljačima. Tako su nas svuda prikazivali, naročito za vreme nesrećnih ratova. I sada muslimani i Hrvati naprave veliki zahtev da Srbi ne marširaju, četnici, da 93. četvrte, da ne marširamo zato što mi ubijamo muslimane i Hrvate po Bosni. I taj zahtev oni upute ovim veteranima i javi se na svim naslovnim stranama naš brat pokojni sad Bruce Raxton i on kaže Srbi su bili, a oni su rekli da bi trebali Srbi da ne marširaju, ali da marširaju Hrvati koji su se sad borili tamo po Bosni, kao saveznici. E tada je čuveni Bruce Raxton rekao, Srbi su naša braća i saveznici u dva rata, to su sve stanice objavili, a onda je rekao, a on sad da ga, prvo da kažem ako mogu na engleskom pa da prevedem, a on kaže, a ovi bladi Hrvati, bladi znači krvavi, a kaže ovi krvavi Hrvati mogu nabarširaju kad ja umrem. Pazi, to je on rekao na svim stanicama i to nam je jedini, ako gledamo sportski gol koji smo dali u tom propagandnom ratu, ali onaj, pazi, značajan, jer nam je vrlo bitna ličnost, znači predsednik veterana to rekao za nas. Znači, imali smo tu jedinog saveznika među njima. Dobro, imali ste časnog čoveka, ljudi koji su ratovali, pa nije to, evo, kad već spominjamo veteran ruski pokret, imamo situaciju da je Draža dobio orden, tako kao prve generacije Evrope, zbog pilota, i piloti koji su bili spremni da dođu da ga brane na suđenju, jer oni znaju da je on njih spasio, da je ta ekipa njih spasio. Da, oni su i ponekad i sad aktuelni, imaš neki preživeli potomci da o tome priču. Tako da ti ljudi, ratnici, generalno razumiju ratnike na drugim, kako da kažem, i na drugim krajima sveta i oni su generalno časni, znači oni koji su se časno borili. Ne znam, možda ti bolje pratiš, ali čini mi se, koliko sam ja pratio malo vesti iz Hrvatske, da su tamo njihovi veterani, ne znam kako se ono zovu. Nije samo Hrvatska, znači Hrvatska, Slovenija. Pa jesmo mi tu na začelju po tome, je bi ga totalno. Naravno. Bez problema. Pa dobro će se promeniti, hoće. Neće nikad to se promeniti, ne može se promeniti. Pa mislim, Mišić je bio, imao jednu uniformu do malta ne do pred kraja išao, Stepa je postao tu egzilu, Čačak umro tamo, mislim, jedan i drugi su, jako su Vojvode i jednostavno... A tu se vraćamo na nesrećnog Aleksandra. On je dao, ne u centru, ali na periferiji su veterani dobili pravo da prose. Naš ratni vojni invalid. Je to ozbiljno sad pričaš? Da, to šta zna se. Zašto su, recimo, interesantna stvar? Solunci su dobili privilegije, na primjer, od Tita veće nego što su imali u staroj Jugoslaviji. Ne, oni su prvi put dobili penzije sa Titom, jer oni nisu imali tu... Tito je prvi koji im dao penziju. Da, pucali su preko brda jedan na drugo. A kad ti kažeš, ajde malo da uveselimo, da kažem, ajde, ali nismo mi toliko ni... Valjda bili negativni. Ne, mi ovdje iznosimo da bi se ljudi malo zamislili. Ali ovo što ti, evo, što sam rekao... Baš naprotiv, iz ljubavi. A evo što sam ti rekao, pomenuh, Bože me prosti, zaboravio sam ga, Brusa Raxona, kao jednu svetlu tačku. Drugu svetlu tačku, ajde sada ne mešamo, a ima neke veze, bi pomenuo pre svega sportiste, ali na prvom mestu Novaka Đokovića. Jer on je tamo... što se tiče, opet govorim preko akenska dijaspora, ne znam da ove u Evropi, ali tamo je on
okreno. Prvo moje pitanje, koliko je značajan bio Nole za jednostavno srpsku dijasporu tamo i vaš život? Pa znaš šta, Nole je po mom skromnom mišljenju značajniji za srpsku, za mladu srpsku emigraciju, znači za ove mlade ljude koji su Srbi, a koji su, kako bi ti rekao, obeleženi kao Srbi u tom društvu, kako bi rekao, ajde, za njih je Nole značajniji nego svi Srbi u istoriji, ovako, se saberu od ne znam koga, od Aleksandra Velikog pa do Vučića, ovako, svi koji su postojali, i političari i svi, kad bi se stavili na jedan tas, na drugom bi sam Nole to pretegao po tome koliko je u tom, kažem, čisto propagandnom nam smislu pomogao. Revoluciju je to napravio, da smo mi od, ajde da napreteram, od divljaka i koljača i najgorih ljudi, odjednom ovako, ne baš odma, ali on je dugo u tom tenisu, ali za jedno par godina njegovog boravka tu na vrhu toga, revoluciju napravili. Revolucija, pazi, taj, vrlo je zanimljivo s tim sportom u prekookeanskim zemljama, oni su zanimljivi jer neke sporteve uopšte ne prate. Ja se sećam da su, na primjer, naši, čini mi se, odbojkaši osvojili zlatnu medalju u Tokiju na svetskom prvenstvu, tu vest nisi mogao da nađeš nigde u australijskim novinama. Nigde, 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 ne zato što oni mrze Srbiju, nego njih ti sportovi, vaterpolo, odbojka, rukomet, oni ne znaju ni da postoje. Pazi, ja sam gledao snimak sa olimpijade i oni puste finale rukometa i onda komentator objašnjava pravila. Pazi, pazite, kaže, ova lopta sme samo rukom da se uzme, oni to ne znaju. Znači, oni imaju veoma sužen broj sportova koje prate, ali taj mali broj baš prate masovno. I tu srećom spada i tenis. Tako ti na celoj strani u novinama imaš da je Đoković pobedio u polufinalu nekog tamo Cincinnatija. Ne sad ovo, pazi, kad pobedi Grand Slam, on je da na naslovnoj strani. Znači, naslovna strana, Grand Slam. Ovi manji turniri je cela strana. Znači, on je tamo popularno kad uđeš u shopping centar, ogromnom pano, ja mislim šta Seiko nešto reklamira, neke satove, Đoković i tako dalje, i on je u izjavama uvijek bio do skora, da kažem, poprilično normalan i uvek na srpskoj strani, znaš, ono, srpska zastava i tako dalje. I ja bi ti tu rekao anegdotu, ja sam radio u grčkoj firmi gde je gazda bio onako multimilioner koji je na vrhu zgrade u kancelariji, kod njega se ide samo ako se nešto, kako bi ti rekao, zgreši. Ajde, hvala ti na ovim lepim rečima, da ne kažem grublje. I ja sada dolazim u firmu jedno da radim i ovaj kaže, zovete Janis. Ja se oladi što me zove Janis, odem kod njega, on me, a tad, pazi, to je bio ponedeljak, a Nole uzeo Australian Open prvi put u nedelju. I on meni kaže onako uzbuđeno, jeli, odakle ona, ej, on Srbin, on Srbin, Srbin uzeo Australian Open. Kažem, jeste. Pa kako to Srbin, odakle vama, kaže, takvi sportisti. I ja ladno kažem, mi imamo takih koliko hoćeš, naravno, što da mu ne kažem. On kaže, ovo, ono, i tako dalje. Ja se sad spustim dole, ovde, gde sam ja radio na tom spratu, oni svi ovako dočekaše me kao sada, razumeš, narodnog heroja. Kao Đoković, ovo, ja kao, ajde, dobro, u redu, znaš, kao, može on to. Ja kažem, uzet će, ja on lupim, kažem, vidjet ćeš, on će dozmi još tri puta, on uze, razumeš. Ali on je, i kažem ti, posebno gledam, ja voleo bih da imam priliku da tom Đokoviću se zahvalim lično koliko je on uticao na moju decu. Da moju decu iz polu Australijanaca, polu Srba postanu potpuni Srbi. Da ih potpuno ovako klepi na tu stranu. Moje dece nisu, ja pravo ti kažem, taj tenis ne gledam, ja gledam tog Đokovića samo kad je ono finale ili polufinale. Ovo su moja deca gledala prva, druga kola, što je najgore, to me i koštalo. Pravo da ti kažem, kad je bio u Melbourneu, morao sam da im kupim karte za neko polufinale, nije to malo. Ali ako, tako i treba. I kažem ti, ne mogu da nahvalim Noleta do sada. Vidim da sad malo me razočarao u zadnje vreme što ide u neke tako duhovne egzibicije, ali dobro, ajde, uradio je mnogo. Dobro, veliko pitanje je sad opet, vi baš nešto tamo volite peglati te duhovne stvari, veliko pitanje da li on to radi baš sve svojom voljom. Dobro, dobro, ništa ne može da baci senku na ono što je uradio. I sada, pazi,
sada je ovaj sledeći talas, ajde, Nole je već dugo taj, e sad imamo ovog Jokića. Ja ne mogu da verujem, pazi, ja njega nisam ni pratio, ne pratim tu košarku preterano. Znaš kako ovi klinci tamo u Australiji, Srbiji, oni znaju svaku utakmicu, koliko je odigrao i koliko je pokošava dao i kom je timu i komu je ovaj moj sin, on zna i komu je saigrač i tako dalje. I tu mi je samo žao što opet pravimo tu strašnu grešku što ovog Dončića nismo promovisali ko Srbina nego ko Slovenca. Ja sam se tu posvađao i to ozbiljno, na primjer sa svojim sinom koji meni kaže kao Dončić Slovenac. Kažem, kakav bre Slovenac, čoveče, otac mu, deda mu sad na Kosovu živi, otac Srbin, on na svom Facebooku stavlja četničke pesme, peva srpske, sluša možda neki intervju, govori srpski ovaj kao da je rođen u Srbiji. I sad mi njega Slovenac, koji Slovenac, čoveče, to je Srbenda naš, i sad ovi iz Blica, iz ovih B92, kao kako su igrali naši igrači u prošlom kolu, igrao je, ovaj, ne znam, Bogdanović dao toliko košava, ovaj, naravno, Dončić se ne pominje jer je Slovenac. Pa onda je po tom sistemu i Tesla Hrvat. Ne može Tesla nikako biti Hrvat, može biti samo Austrijanac. Austro-Ugari, najti bi ga da kažem, ili Amerikanac. Amerikanac možda bude, državljanin je bio. Ne, pa izvini. A dobro, ali hoću ti kažem, u Austriji, moramo da se borimo za sve. Ja mislim, ovaj Dončić je najbolji primer, hoću da ti kažem, ali ima toliko Srba koji mi, evo ti, ja sam ovaj, pisao i neke pripovetke ovaj, koje su objavljivane, ali, na primjer, napisao sam jednu tu ovaj, pripovetku u moja porodica, na primjer Vučinića, dao mi je nekao jedan entuzijasta tamo iz moje porodice napravio drvo naših Vučinića i onda kreće onaj prvi pa se razgrana i tamo sad vidiš neka grana i sad je grana u vrhu voja i dalje piše otišu u Ameriku. Znači, vojni sidovi, ako ih ima, nema ih, pazi tamo, nema, on je otišao i tu je grana presečena. E, sada, da li to treba tako? Možda i treba. Možda ljudi smatraju kad neko ode da je otišao tamo i da ne treba da ga pominjemo, ali onda bi tako vrlo brzo zaboravili i te velikane kao što je i Pupin, ako ćemo tačno, ili Tesla. I kao što smo i zaboravili, kao što nam sada Hrvati, oni su imali skoro neku ediciju, ne znam, 100 najpoznatijih Hrvata i onda ovdje bila... Čak i Bošković je suprotno za Hrvata. Da, ovdje je bila nagradna igra na toj naslovnoj strani gde je bilo njih 10 kao 1000 evra onome ko nađe Hrvata. I od tih recimo 100 ličnosti koji su imali negde 90 i možda... Meni je iznenadio prijatno, ajde da... Su bili Srbi, znaš, koji su oni prihvatili kao svoje. Milanović, Tesla, Ruđer, Bošković, ne znam, ta ekipa. Ako to nije ovde zabranjeno, ja bih pohvalio nešto sa vlasti nekog. Ovaj, ne, izvini, ovaj, što moraš to da istrpiš. Ali meni je to iznenadilo, sam gledao neki, slučajno sam gledao neki intervju kad je gostovao ministar spoljni, bivši Dačić, sada ovaj, ili tako, glasnogovornik u Skupštini, on je za divno čudo rekao onako spontano kad je pričao da je gledao pre neki dan ovaj košarku i da je gledao kako igraju ovi naši, kaže, Jokić i Dragić, a Dragić je isto Slovenac, ako to ne pratiš, a Srbin. I onda je on lepo rekao, čovjek, ja Dragića smatram za Srbina, a ko hoće da ga smatra za Slovenca, ne ga smatra. Eto, baš nešto pametno i od Dačića. Da, nije što, Dačić uopšte nije glup, što su malo se i šalim, ali, jedan od ali eto, mi se nalazimo, možda se ja lično nalazim, ja razumem, pogođen, zato što moju decu će neko da smatra za Švajcarce, jer žive u Švajcarskoj, ja možda i treba, razumeš, iako deca ovaj, su u izaciju veterana, jel postoji tako nešto. Vezani za Srbiju i srpski govore i jedu ćevape i gledaju serije domaće, ali su ovaj, Švajcarci. Ali ajde pusti moju decu, šteta za ovog Dončića, ali on sada, ovaj, ako ćemo tačno, čak nadvisio popularnost svetsku i ovaj, Nolet. On je sada drugi, pazi, po prodaji košarkaškog dresa sa imenom u Americi. Pazi, u Americi od onolikih crnaca i posle dve godine samo boravka u košarci. Šteta da takvog čoveka nemamo kao nekog, ajde da kažem, ambasadora. Ali mogli bi da ga, kad bi bilo pametno, evo sad je otišao ovaj, zovu ga komandant Mark, ovaj, je otišao za ambasadora, pa on kao sposoban čovek možda to nešto uradi ovako.
Pa sad kad smo već spomenuli komandanta Marka, moram da priznam da meni više liči na žalosnu sovu, ali dobro sad. Pa dobro, ali imamo ovaj... Ne, za one koji se sjećaju kako da o kojim akterima mi pričamo. Mr. Bean, tako ga ovaj, na njega liči na ovo. Dobro, šta ćeš, to nam je usod neki.